Samo smeh, ništa mračenje, buđenje, oblačenje. Jutro ima značenje kad kažeš razvlačenje. Od 7 do 10, tačno znamo gde ste. Ispred malih ekrana, mame, tate, bake, sestre. Imamo pregled, noći za drugara. Uključenja ljudi, neko je cool, neko smara. Razno razni gosti, neko ozbiljan pa šašav. Imamo darivanje, tad vam poklanjamo svašta. Radim na mašta, pa najluđi je jutarnji. Ako ne gledate red, onda ste zalutali. Dobro jutro dok se skida krme srče kafa sa vama. Mila Irena, Mili Panda. Dobro jutro! Good morning! E, ja mislim da 99% gledalca srče kafu, samo ljak se čaj, brat. Da. Ne. Ti ne piješ kafu uopšte? Ne pijem, samo vikendom. Kafu nikako, zato što me razbudi. Nijem taj problem. Pa kako ste tako zlakao onda? Pa nisam ja Goku, brat. A što mi bati, Devra, govoriš mi reči, gdje sam mogu tusirem, a ne mogu, a ne smijem. A to je znak koliko je rano ujutro da sam ovako odgovorio. Znaš, kad si klinac, pa kao nemoj da piješ kafu i ima da ti izraste, brate. Rep. Rep. Brku ili rep. Zato sam i rekao, brate. Znaš kako... Da, ali brate, ti brate, uremetilo ga. Znaš zašto sedim ovako? Da se ne vidi rep. Pa da. Da, ima. Nego čekaj, malo pre sam mu rekla, vidi ovo, petak kad smo izlazili, verovatno možda imamo kasnije da pustimo ili sutra, ne znam kada će biti. Imao je neku košulju Havaji, danas Kuba. Što je sutra? Da, pa vidjet ćemo. Tako ja lutam noćima u raznim majicama. Ne znam gde ćemo sutra, ne znam gde ćemo petak sljedeći. Gde si bio noćas? Gde si sinoć bio, da li ona zna? Lik nestaje, znaš da i u subotu izašli u nedelju. Vidi, ja petak neću komentarisati jer ste nestajali svi. Nisam nestajao, nego ja dok se svima javim u klubu materiju. Jeste, to je istina. To je istina. Fičko, nažalost, svaki put kad ode, ovaj ga neko povuče za ruku, neki se pare sretne. On ne želi, on ne bi. Da. Vidi, ja sam se vrh provela, stvarno. Baš mi je bilo dobro u petak. Ali bukvalno u jednom trenutku Filipa nema, pa nema tebe. Kasnije smo otišli na onaj after, ne znam i kad si ti otišao u kući. Njega su tukli u WC-u. De, znaš šta je bilo? Ja? Nešto je igrao nakon... Čekaj, ja to ne znam, šta je bilo? Šta se desa? Bacilo ga obezbeđenje, kaže, dečko, ne možda igraš tako u ovoj freestyler. Srećom, pa znam obezbeđenje, zato što mi dolazi... Obezbeđenje mi učenik na salsi bio. Srećom, znam. Da. Inače, da ga ne znam, bilo bi katastrofa. Da. E, ali nismo se mi gubili, nego ga ja tražim. Znaš, on luta, on je onaj lutajući. Aha, ti si tražio Filipa. A ja vrebam. Ja vrebam priliku da ga vidim. Ne, ja se nisam pomerala. Znači, kako sam došla tu, sela, nigde nisam otišla. Debra, ali ovo je najjača priča, ovo mora se ispričati. Koja? Idemo po Milana Petkovića, vrati. Mora, vrati, Debra, to je... To je vaša. Čovjek popije, pošto smo mi cirkali, Panda i ja, i ako Savinu da vozi, ajde, čovjek popije jedno pivo u 9 uveče. Mi krenuli po Milana Petkovića 11 i nešto. Je bilo toliko? Pa... 12 sati skoro. 12 skoro. Da. Znači, prošlo je 3 sata, čovjek popio jedno pivo. Do Milana Petkovića. Na stripu zustavi policija. Da. I treći put mu napišu kasno. Debra, čovjek jedno pivo popio. Zbog jednog piva? Da, inače... Ali verovatno nisi jeo ništa i to pa... Da znaju, dragi gledalci, jedno pivo vam je 0,28. Ukoliko ne jedete taj dan ništa, a kao što sam ja odradio, jeo sam oko 3 sata. Kaže, režija zavisi u čijem tijelu. Jeste, naprimjer, kod Fička je to, ide u minus. Naprimjer, on popije pivo, njemu je minus, on ima još dodatno da popije onda nakon toga. A trebao si da im kažeš da si popije jedno pivo? Rekao sam, da. On je meni rekao kao, ajde duvaj. Ja rekao, ma, ne, šanis, nije bilo tako. I ja uzem onako kao, daš, uzem, odradim ja. Olagano, ono. Bez problema, neće biti ništa.
kaže on, izađi ti iz vozila. I te tero di, dobro, nemoj nozi stojiš. I kaže, aj po liniji. I ja rekao, da li je moguće se ovo dešava? Gde, stvarno, nisam znao da može, no, eto, da znaju ljudi da ne rade to. Od jednog piva, iako ste, to je bilo trezan, a za sebe ne znam. U tom trenutku kad mi je rekao da moram da platim 70.000. 70? Od 7 do 10. A, 10, 10 je, pa platiš pola u roku 7 dana. Pa pola, da. I tako smo se našli negde na pola puta, ko ne da ukrade. Da, inače, samo ću reći, u petak preko dana je bilo, nemoj da je neko kasnije, Irena, ti pogotovo u pola 12, da se nalazimo tamo. Kad ste došli? To što u petku ići, zašto je smurija zaustavila. Jeste. Inače, aj. Inače ste krenuli na vreme. Tri puta nas zaustavio, ja, policija, to je neverovatno tebe. I prva dva puta, on nije imao ni dokumenta. Ali meni je ostalo sve u kudu dole. Znači, oni zovu, kažu, ajde, dođi po nas. Mi smo popili malo. Ja nisam, popio sam jedno pivo. Popio pivo, mogu da vas vozim, nikakav problem, sve super. I da, i tako. A na što je fora? Fora je što kad smo se mi razišli negde, šta je to bilo, 5, 6? Tako nešto je bilo. Da. Odem ja, rekao, ajde ospam malo, sutra imamo snimanje sa drugarom. I parkiram se, kako sam stao. Oma me uslikali, brate. Gobre. Vidi, ti bolje iz kuće da nisi izlazio u petak. Znaš, odmah sam... To u subotu? Da, u subotu, super. Ja rekao, ne plaća se parking, ono, znaš, subota, ono. Svako okolovo. I vrate, Vrabac, Marko me ono slikao. I tako smo došli do situacije da sam za manje od 12 sati dobio dve kazne. Izvini što se smijem, ali ti si baš maler. Nema, ne, maler, dolazi vam. Ovoj teren ga je da hodam po liniji. Znači, sve što god može nekome da se desi, to se dešava sa mnom. Da. Ja sam taj primjer koji vam govori kako ne treba određene stvari raditi u životu. Odnosno, vidite mene, čujete moju priču i bude vam lakše i lepše, kažete, a moj život im nije toliko loš. Tebra, nisi ti ništa radio, nešto sam nenormalno. Ali pritom stvarno, još ovo... A ja, Tebra, mogu se. Divno. Ja sam uzim u porodku, materi. Stilu, brate. Mislim, kad si se već otreznio. Iz Brauna, da. Da, dobro. Da, sigurno sam izašao. Trezan iz Brauna. Dobro ste prošli, ali mi smo inače u petak posle emisije snimali nešto, pa imamo i to kasnije. Bilo je jako ludo, kad ste zaboravili. Zbog toga sam i naduvao. Pa stres, da. Mene je držao. Ajde, gledaj mi nogu, bre. Krmi, bre, i dalje mi krvari, bre. Dobro, kao devojčica si, nije ništa strašno. Krvari mi peta, bre. Potepali mi, bre, ahilovu za malo. Skontat ćete kasnije zašto. Da. Da, tako da još jednom dobro jutro, dobrodošli u vašu omiljenu emisiju Razvlačenje. Kao što vidite ovog jutra sa vama, Savin, Filip i ja, a Panda nam je na ulicama Beograda, pa ćemo vidjeti kako nas to vreme očekuje, gdje ćemo tu ići danas i šta će raditi. Kao i uvek, tu su naše razne aktuelnosti, da vidimo šta smo to prespavali, naravno pregled noći, vremenska prognoza, slušat ćemo Red Radio, što imamo još naravno naši giftići, sportski pregled, imamo u petak ovo što smo snimali i tako, svašta nešto. Sve živo od jutra, samo ono koli nešto sa roštilja. Da, danas je ponedeljak, pa kompletan pregled vikenda. Moće ti moraš da čitaš posle godinu dana. Pa ne čitam, nego gledam redom, možda sam nešto zaboravila. Uvek isto, vrati. Uvek isto, ali kad već postoji, onda ga treba i čitati. Da, profit, sve po propisima mora. I naravno, da, ukoliko želite da pričate sa nama, da nam vi ispričate kakav je bio vaš vikend, ali se možda i vama nešto desilo kao i našom Savinu, na primer, zovite nas na 011-3063-466. Viber, nemamo, brate, iPad mi prazan, brate, nisam znao da je prazan, nisam ga napunio. Prazan, kako prazan? U smislu, nemaš ništa na njemu? Ja nisam profi, šaranj, brate. Ja sad da ga ponesem u 13%, idi bre, sine, vrugu. Na što se može s 13%? Pa mogao si ovdje da ga popraviš. Da, mogao si ovdje malo da ga dopraviš, ali nema veze. Ok, imat ćemo tablet sutra. Sad neću da radim. Pa ćemo pustiti sve zanimljivo što imamo. Mogu gledalci nas pozovu i da kažu da li htera maler kao Savina. Da. Da, može. Jer to može Panta ide da pita ljude, brate. Da. Može. I ali, znaš kao mene potera kod tog dana sve. Kad krene od ujutru, onda znam da će do kraja dana biti tako. I posle pa... Neko su mi rekli. Ne mogu. Rekli su mi da služite i da li htera Savin.
Idem gradom i teram ljude. Ovaj, e, znaš kad Harry Potter ide u WC? Kad Harry Pottera. Kad Harry Pottera. Pa da, tako. I, ali vidi, otišla ja faza, ne znam kad je bilo, subotu, da, do drugarice. I ona mi pokazuje neku garderobu, ormaru, nešto je palo, polomilo. Ko će mi pokaže neku lutkicu dobila, padne i to je sve polomilo. Ne kaže meni, ajde, idi kući, molim te. A vidiš, može do tebe. Možda ja danas nesreću. Može me zbog tebe tera. E, nikome sreće još nisam donela. Nemoj tako, evo, kako, viš kako smo mi srećni nas troje u studiju ovog jutra. Ja mislim da smo presrećni. Tako, tako. Juče sam evo sa našom Ninom ovaj, provela dan i onda mi jednom trenutku rekla, veruj mi, te, ovaj, tebi uopšte nije lako. Jer otišla do ovaj, tržnog centra nešto i tako dalje. U jednom trenutku parkiram se, kažem, e, čekaj da popravim Carmine, e, čekaj da stavim parfem. Ja sam jedno 10 puta stavila parfem dok smo bile zajedno. Koliko bi ona naduvala sa tim parfemom? Sigurno. Tebra, to nije zajebancija, majke mi ja... Evo, nekom kaže Fić. Ozbiljno? Da čujem. Kaže, 47 puta si Carmine namestila, popila si jednu kafu samo. Da. Ja nikad u životu nisam nosio parfem u kolima i ako stavim kući, to je to. Do sledećeg puta. Znači, uopšte nemam tu naviku. Carmine, moguće, da, ali dole sam stavljao Carmine. Ovo je to pred uskus, kad farbaš jaje. Ja sam teo da ti kažem. Ne, ovo za parfem i za nadovavanje. Kunim ti se. Znači, ja nemam ne zjebam se. Stavio sam parfem, ne znam gde sam išao tad. To je bilo 5-6-7 godina. Dobro. I, brate, stavio sam parfem i krenuo i policija rekao, pilerku, ne, može, naravno. Ne znam koliko sam naduvao, nemam pojma. I ja rekao, nemoguće, nisam pio, znači nemerom ne. I on kao, jer ste stavili parfum, rekao, jesam. I on otvori ovo, brate, daj mi drugo, ja naduvam, brate, ništa. Znači, mene bi priveli, sigurno. Tako da, možda si ti, brate, ne znam. Možda sam ja imao parfem. Da li si pio parfem, tebra, ne znam. Da, 100%. Ili onom pivu bilo malo više alkohola nego što treba da bude. Ja, to stvarno nije zajebancija, majke. Ne, ozbiljno, znači, to može se desiti. Tako da to zavljaju. A ne, ja obavezno nosim parfem u auto, tako da svake sekunde, znaš, malo tada. A što to tebe? Znaš, ti kad prstneš parfem da on stoji ne znam koliko na... Ne, znaš šta ja radim? Naprimjer, stavim parfem, dođem ovde i tako dalje i sad odem, lupam, krenem kući, pa trebam da svratim u neku radnju i onda pre nego što izađem, onda prstnem ponovo, znaš, da bude onako sveže. A to nekad zna da bude malo, brate, za vas. Nekad bude i previše. Znaš kako, meni je svi veseški mirisi smetaju. Bukvalno svi, ali šta god, na primjer, ono, smeta mi benzin, smeta mi farba. Meni je to omiljeni benzin. Benzin si ne mogu, krenu odavde, instant, brate. Bukvalno, ono, tera me. Meni je taj omiljeni, ali sećam se jednom da ušla ja u taksi, bila je neka zima. Ja stavila pola kila parfema, bukvalno, ono, kao pola bočice parfema. I sad u jednom trenutku taksista otvorio prozor. Ja kažem, izvinite, možda zatvorite, hladno mi. Ne mogu, stavila si toliko parfema da mi nije dobro. A te rešio, brat. Da. A znaš da svaki parfem na tuđe koče drugačije miriš? Istina, da. Meni ne odgovara svaki. Naprimer, Chanel nikako meni ne odgovara. E to već koji ne znam da brali znam. Ja koristim ovaj Chanel. Chanel? Chanel, da. Odem kod mojeg prijatelja Chanela, njegov koristim parfem. Meni traje parfem, kunjem ti se godinu dana. Meni ne. Ja prsnem samo dva put, brate, prilazi se iz kuće i to je to. I stojim i uvek. Možda sam jednom kupio parfem u životu. Bukvalno. Ne koristim parfem, možda smeta mi sve. Ne mogu i ono. Mirišem ono, naš, užas. Meni baš kratko. Kaže, osjeti se moj parfem na tebi. Ali drugačije miriše. Ne, to kad vežbamo salsu, inače ovako ne. Da, samo kad vežbamo salsu vodoravno. Ti u stvari uzimaš od drugih ljudi parfeme dok s njima igraš. Pa da. Zato i plešem. Ti kupiš razne mirise i to. Kakav pijavica, ko piroćanas na plažište. Mix mirisa. Što piroćanas, što se piroćanas grli na plažište? Da, uzima parfum. Ne, uzima ovo za sunčanje. Daj, reci ono. Vidi, ja se kupam u parfemu, definitivno. Da, to. A ispriča ono, gospođu... A, sad, mogu da vam pitam nešto? Kaže, pa pitaj. Kako si... Lepa. A, vrati! Ovo je odlično. 7:15. Da. Mislim da je vreme za ovu dijagnozu, vrati, čisto da uputimo ljude. Kao vreme je za vreme, a?
Vreme je za... Koji još nisu ustali na levu nogu, da im pomognemo malo, a? Kako nas to vreme? Hajde, hajde da vidimo kako nas to vreme očekuje. Prognozation. Vremenska dijagnoza. Dijagnoza. Vremenska. Da, vremenska dijagnoza. Ujutru ponegde slab mraz i magla. Tokom dana na oblačenje sa slabom kišom, najniža temperatura od minus 2 do 6, a najviša od 9 do 15 stepeni. Evo vidimo kako je u ostalim gradovima, Novi Pazar kiša, Čačak kiša. Pa, Jackson će biti, da, danas malo slabiji, tako da ovaj, možemo da nosimo kapice, šeširiće kao Filipija danas. Što ja? Zbog kose, zbog vetra. Što meni niste? Moramo da organizujemo nešto da ja nabavim neki uvod. Pa ne, nego ti nisi slušao petak, pošto si bio, znaš, pod stresom. Dobra, Jackson je odradio najčešću prognozu. Mi smo se u petak dogovorili da danas stavimo neke kapice. Ozbiljno? Da. Ali na koju glavu? Šanis. Ne, ja nisam znao za to, tako da evo. Da, evo vidimo ostale gradove u Novom Sadu, isto kao i u Beogradu. Kiša svuda, da. Utrak. Četvrtak kiša, petak kiša, idemo jako. Petak, vikenda, kiša. Dragi gledoci, znaju da... Niš isto tako da je to do maksimalnih 14, do kraja nedelje. Mada ovaj, sve se to menja iz dan u dan, tako da možda za vikend ipak bude ovaj, nešto lepše vreme. Nešto bi rekli, Niš od lepog vremena. Da, ja sam se spremila za zimu, auto pripremila, sve ono kao... Zimske gume stavila. Sve po pesu, da. Onda se vidiš trafta da te... To sipala, ono za brisače, antifriz, sve što god treba, znaš, sad sam spremna. Tako da sad može da pada sneg i bude šta god. Ne gleda nas neko zove ovako rano ujutro. Neko nas već gleda. Digni pandu, ljudi. Da! Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, mili moji. Dobro jutro vama. Baš vam Staljnik lepo stoji. A pogotovo Ireni. Hvala vam puno. Baš vam lepo Šešir stoji. Da vam lepo štima. Pozdravljava vas Vojčanka. Puno. Da se zahvalim na patikama. Dobila sam. Dobro je. Majke mi, hvala vam velika. I da kažem da Savina neće terati maler, zato sam rekla Savin. Ja krsnu slavu slavim Petra i Pavla i on te čuva. Oni imaju ključeve od raja. Ko se sa mnom druži, život mu je druži. To je 12. jula i ne boj se, nikad te neće maler terati. Nemoj, napred. Pa šta je onda ovo za vikend bilo? Odlično je bilo, super mi je bilo. Sve sam častila za patike. Majke mi moje rođene. Pa i mi smo se u vaše ime proveli, tako da ovaj... Da. I mi smo proslavili... Imam pitanje za Fiću. Te patike. Fićo? Imam pitanje za tebe da malo razbistriš mozak. Jel može? Ne znam koji mozak, ali ajde. Ali ajde. Imam ovako. Ja ga spustim dole. Kako? Ja ga spustim dole. Dobro. On se digne gore. Dobro. Ja ga pitam šta će, a on diže gaće. Spušta gaće u stvari. E, znaš šta? Znači, ja ga pitam, ja ga stavim dole, on se digne gore. Ja ga pitam šta će, a on od muke skida gaće. Šta je to? Đoka. Nije. Nije. Nego? Nije. Razmisli. Ne. Razmisli. Evo, do kraja emisije ili sad mora da odgovori? Sam kako? Sad, da. Može, razmišljajte. Eto, dala sam vam poentu da razmišljate. Veliki pozdrav i sve to početak. Još jednom vas voli Vojčanka i sve najbolje vam želim. Ništa, onda razmislit ćemo pa ćemo u toku emisije dati odgovore, a vi nazovite ukoliko Filip pogodi ili da nam kažete na kraju emisije šta je tačan odgovor. Irena, možete i vi. To je zagonetka. Možete novu ili istu? Možete svi da učestvujete. Važi? Znači, ajde, mi ćemo pomoći Filipu, svi ćemo zajedno gledati da rešimo, da mu šapnemo. To je jedna vrsta zagonetke, to važi? Važi, ajde, probat ćemo da provolimo. Pozdravite pandu i sve najbolje vam želim. Hvala vas oba, sve prijatno. Ćao. Ćao. Ja ga spustim dole, on hoće gore. On se diže gore. Diže gore, šta će, skida gaće. Ja ga pitam šta će, on skida gaće. Kako može Đo da ti skida gaće? Da, to ne može. Možda proba. Možda proba, brate. Sad ćemo šta Google kaže.
Nemoj da googlaš, hoćemo da rešimo. Ajde, da probamo da rešimo. Koja si new generation, brate, ono sve na Google. Daj malo se pomoći. Ne, sad me zanima šta je, brate. To što si ti pomislio nije sigurno. Ja ga spustim dole, on se digne gore. Od muke ne zna šta će, pa skida gaće. Ili ja ga pitam šta će. Ili ja ga pitam šta će, on skida gaće. Da. Vidi, ni u režiji, niko ništa, a? Da nije balonče. Sa helijumom. Što skida gaće balon, majke? Balon? Gaće. Pa, da. Nema logike. Ovo gaće nas malo buni. Ali snaći ćemo se do kraja emisije, valjda će nam neko javiti. Da. Da. Pa eto, ukoliko neko možda zna da nam javi, da nam pomogne da rešimo. Čim nam prodi mozak oko 9 sati, tad smo najbolji. Da znate, Tebro, tako da ima još uopšte mi ne radi mozak. Da, dok sad popijemo kaficu i to dok se malo svi razbudimo. Danas je ponedeljak, početak radne nedelje. Danas je koji? 22. novembar. Meni je iskreno ovaj mesec tako proleteo. Da. Ja nešto razmišljam kao juče, kažem, 21. za par dana bukvalno plata već, znaš. A što je plus da nisam ovo još uvek potrošila i onda sam jako srećena, kao, wow, uspela sam nešto da... Ja isto mogu ti reći, pored ovih kazni silnih, isto. Isto, platu, srećom, još uvek nisam potrošio, ali... Pa zato što još uvek nisi platio kazne, znaš. Kad krenem da poplaćam sve živo što me stiglo, da, bit će veselo. Hoćemo da krenemo od ovog šta se dešava na današnji dan. Da, ajde da vidimo šta se to dešava na današnji dan. Da. 1859. objavljena knjiga Postanak vrsta, čiji autor Charles Darwin. Oj, Darwine, Darwine. Vidi ga, Charles. Evo ga. Da. Tako je. Davne 1859. Eto. Koliko je sve šeširdžija. Pa i on je nosio šešir kao ja. Da. A zbog toga vidim ja vas dvoje, ste jutros. Da. Pa su šeširče. Pa da, pa mi smo zbog njega stavili šešir. Da. Za mene je pogodio Darwin. Sad si ukapirao. Da, da, da. Čovjek. Fičko. Kao da je mene vidio 1859. To je to, to je to. Znao je šta će biti. Tako je. Ajmo dalje, vidimo šta se još to desilo. 1928. prvi put izveden bolero, delo koje je komponovao Moris Ravel. A ovo ti sami ne sigurno znaš, a? Kako ne znam. Slušao sam. Kakav... Kako puštenje, kao relaks. Kako miruje. Miruje, da. Ovo mi je, znaš, kao neke sveće, nešto, onako, oni mirisi. Oni štapići, da. Znate oni štapiće kao što mirišu kad se upale? Da. Pa upališ taj štapić, pustiš ovu muziku i poliraš. Meditacija. Meditacija. Zato je više ova istočna muzika, brate. Ne, meni je ovo, baš odgovara. Eto, bolero, čuli smo svi i čujemo i dalje. I neka ide u pozadinu celu emisiju. Da ide u pozadinu celu emisiju. Svaki put kad pomislimo da se držimo... Da se ne opustimo previše. Da otvorimo oči, da držimo oči širom otvorene, da nas malo vrati u san. Ti bi da spavaš, jeli? Nikako. Fičko. A ja se jutro probudila u 4.15, full naspavana i kao još 15 minuta i to mi je bilo najgore, iskreno. Bolje da nisam. Ali dobro, nije ni bitno, ne znam zašto sam vam ovo i rekla. Ali ne može da škodi. Ali sam da, htjela da vam spomenem, da podelim to sa vama. Hoćemo dalje. 1963. U još uvijek nerazrešenom atentatu u Dallasu, Lee Harvey Oswald ubio američkog predsjednika Johna Kennedy-a. Da, da. Evo ga. Sasvim jedno obično popodne. Tako. Šetam u kabriju, vozimo se kad ono bam bam. Da, evo ga. Inače, njega je dva dana nakon tog događaja u zatvoru rešio jedan čovjek isto. Zvarno? Osvalda? Da, da. Verovatno je htio da kaže nešto što nije trebalo. Da, ko će ga znati? Nikad nećemo znati. I dan danas misterija. Da, nikad nećemo rešiti ovu misteriju. Da, jedino nerazrešeno ubistvo, da je tako neko ozbiljno, koliko ja znam. Nerazrešeno. Pa naravno, mislim za nas, ljudi iz naroda.
A ko zna šta su tu oni morali da prekriju to? Pa da, da, bilo je ono, ili ćemo da regulišemo, ili ćemo da živimo boljim životom. Tako da su oni regulisali. Regulisali i svi su posle živjeli bolje. Da. A 1968. na televiziji prvi put emitovan međurasni poljubac. U pitanju epizoda serije Star Trek. Znači dve osobe različite rase. Da. Da. Tad je to bilo kao, Bože me sveće. Dobro, tad je to bilo, da, ono kao... Wow. Da. Mislim, sad je to danas potpuno normalno. Crno-beli svet. Da. Eto, davne 1968. Ko je? 68? Da, ali kao na televiziji, ono kao premijerno, da. Da je bilo 69. možda je bilo još nešto. Tako da, eto, pre otprilike nekih 50. godina već i malo više od toga. 68. dobro. 1975. na prvom mjestu Billboard top liste našla se pesma Cat See and the Sunshine Band, That's the Way, I Like It. That's the Way, I Like It. Aha. Jel imamo, nemamo, šta deša? Jel će da bude That's the Way? Nema veze, mi ćemo. Idemo. A to ta pesma, That's the Way, I Like It. I like it, kao što smo rekli, na prvom mestu Billboardove top liste. Baš smo sami nije komentarisali ovaj sad spot koliko je bez greške odrađen. Mislim, kao da su iz prvog snimili i to je to. Što nije kao danas, kao sto nekih ponavljanja scena. Snima se 5 dana jedan spot. Je 5 dana jedan spot. Na istom mestu. I ti očekuješ ne znam šta i onda na kraju to bude. Kao i sve drugo, da. Da, a tad sve iz prve. Sve, nema. Peva se, igra se i to je to. Ali tad nije ni bio nekako, čini mi se, baš toliko bitan taj spot. Znaš koliko spotova ima kao koji su onako obični, ali kidali su se pesma. Jeste, pesma je bila na prvom mestu, pa onda posle toga sve što dođu, to je samo plus mali. Tako je, da. Dobro, sad se to moderizuje. Dobro, sad to sve, spotovi su kao film, bukvalno. Ide film, pa pesma, pa nastavak priče. Prvo gledaš spot, pa onda slušaš samo muziku, pustiš samo pesmu, slušaš, a onda gledaš sve zajedno, treći put. Da možda spojiš sve. Da, inače, Samine, ne znam da li si znao, juče je bio Svetski dan televizije. Juče? Juče, da, ne znam jesi gledao TV juče. Vidiš, juče možda i nisam upalio televizor. Da, juče sam dosta radio, nisam bio u kući, odnosno, mislim, jesam, lažem, ali nisam bio pored televizora, juče Slava. I da, juče, da, Slava. Sveti Arhanđel Mihajlo, tako da smo otac, sestra i ja. Juče su mnogi slavili, a ovi koji nisu, oni su išli negde. Jeste, uglavnom tako je, da. Te neke veće slave, ili se slave, ili se ide na slavu. Što kažu, na slavu se ne poziva, može svako dođe. Jesi otišao negde nekad nepozvan na slavu? Pa jesam, ali malo kasnije nekim satima. Dobar dan, srećna slava. Više bilo dobro večer. To. Ili dobro jutro. Mogu da zamislim. Da. Dobro, nadam se da su tu gostili, da je sve prošlo kako treba. Pa jes, ne, fini smo mi tako kad odemo negde. Ljudi nas dočekaju s osmehom na licu. Mi malo popravimo atmosferu, nije to toliko strašno. Tako da nije bilo nešto onako za neke prijave. To sam zapravo, okej. Više je bilo kao, okej, dajte malo da pojedu, zbog toga su došli da popiju. Da se malo razveselimo. Dobro, ja volim tako neka ta okupljanja, pogotovo što je kompletna porodica na okupu i onda smo svi to zajedno. I onda tad dozvolim sebi da jedem sve, znaš, kao da me ne grize savest posle toga, jer bila je slava. Da, to tata ume da za slavu spremi sva moguća jela koja volimo. Znaš, uglavnom to je ono treća čorba, sarma, neka teletina iz kocača, ovako naš. Ruska salata, ja. I sve to što ide i onda moraš da pojedeš sve, znaš, ne možeš nešto da, ne možeš trpi jelo. Pa ne može, pa mora, a ja sve po redu jedem. Pa da, abecedno. Sve počnem, znači ništa ne odbijem i na kraju može torta, može. O kako ne, slatko, na kraju, boga mi tata napravim žito neko sa orasima i slešnje, uf. Jao, ništa, kad ti bude bila slava, donećeš. Pa juče je bila, to ću da kažem. A zašto ništa nisam? Pa nisam jutro, sada sam stigao. Ali ću doneti sutra. Sutra ne radim. Može, volim žito, donesi. Ne, doneću nešto, možemo i danas posle, vidjet ćemo već. Može. Ajmo dalje, da vidimo šta se još to desilo na današnji dan. 1995. godine premijera priče o igračkama, odnosno takozvano poznati Toy Story. To je bio prvi dugometražni film koji je nastao isključivo putem kompjuterski generisane animacije. Dakle, prvi ikad Toy Story, nema šanse da ljudi ne znaju za ovo. Ma svi znaju, tako je, da. Sad ima igračkica, tako.
Ima svega i ono, ja mislim da bilo je u Meku, ono je Happy Meal je bilo da se dobija. Jeste, bravo, bili u Meku, tako da. Da, skupili smo kad smo bili mali i sve to. Ali vidiš, nisam znala da je 95. još. Davne 95. Čini mi se da je nešto kao skorije, ne znam zašto. Znaš, meni to sve, znaš kako to meni? Meni je bukvalno, što kaže, 1970. mi je bilo pre 30 godina. A ovaj 80-a... Ej, a znaš kako ja to pamtim posebno? Imam orijentaciju, to je kad šta, pošto Milo pa mama 71. I onda znam koliko, znaš ko ima godina, tata 69. I onda već imam orijentaciju koliko je kad šta bilo. Pa da, pa... Znaš, od prilike lupa, kad su se oni rodili, kad ovo... Tebi mladi roditelji, bre. Da, jako su mladi. Ja čak imam i starijeg brata. Starijeg brata? Da, koji je 89. On ima koliko, 32. Da, da, da. Da, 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 godište. Da, da. Ima i dva sina. Njegovom sinu je danas rođendan, tako da ću posle emisije da mu čestitam punih 5 godina. I sad za vreme, eto, sad nek mu je srećan rođendan. Da, srećan rođendan. Da, ovdje ćemo nek... Evo, čast Irena, ja ne moram ja da donosim uopšte ništa sa slavi. Častim ja danas. Čast Irena danas, neka tortica će da podati. Mi svaki dan imamo neki povod da nešto slavimo. Što da ne, to je dobro. To je odlično. Zamisli da se ništa ne dešava. To su odlični razlozi da se nešto proslavi. Taman, eto, možemo da nastavimo sa tim... Sa slavljem, kad smo kod toga, kod slavlja, da vidimo ko se to još rodio na današnji dan. Mislim da su škorpije i dalje, ako se ne varam, što se tiče horoskopa. Ili je strelac već. Pojma. Nisam sigurna. Nemam pojma. Ali otprilike, da. Hoćeš ti ovo, 1940. Ba, rođen Terry Gilliam, režiser i animator, član Monty Pythona. Da, da. Evo ga. Da, da. Režiser i animator. Ne znam nešto da puno o njemu, ne znam ti. Sa Fićkom bi to malo sad izgovorio, sad će onda nam dođi za koji sekund. Da, da, sad će, sad će. Inače, ja nisam znao da mu stižu ove narudžbine ovako rano ujutru i da mora on da pokupi. Pošto mora on sa ličnom kartom pokupi tu porudžbinu. Da, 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 pa mora ujutru, da, čim... I eto, njemu je stiglo, baš sad javili su mu neka bitna pošiljka, tako da... Tako da, eto njega za par sekundi, da ne mislite da se nešto naljutio na nas i napustio emisiju. Da, ovo mesto ovde neće biti prazno za koji minut. Tako je, ovde inače sad i Filip. Uskoro ćemo vidjeti gde nam je pandica, šta radi. Tako je. A kome ćemo još čestitati rođendan? 1948. je rođen Radomir Antić, fudbalski trener i nekadašnji fudbaler. Da, čuveni majstor svega i svačega. Stvarno jedan veliki gospodin. Recimo naš najtrofejniji trener. Tako je, a i vidi se da je gospodin. Znaš, tačno po nekome vidiš, po slici. Jeste. Majstor, sećam se 2010. godine kad smo otišli na svetsko prvenstvo u Južnoafričku republiku. To je bila možda i prva, jedina prava prilika da ja odem na neko svetsko prvenstvo. Dobro. Jer me je i tad futbol bilo gotovo sve u životu. I eto, nije se to desilo iz milion nekih drugih razloga. Ali stvarno sam verovao tada da možemo sa našim Antićem na čelu da nešto uradimo. Imali smo odličnu ekipu. Međutim, desila se svetska neproda, kao što nas uvek zadesi u futbolu. Nije da smo uvek kukamo, ali stvarno slagali, prevarili, prešli na milion načina, nema veze. I mi tako pobediši Nemačku. A zato smo sad odlični. Pa tad smo bili bolji, iskreno, ja verujem, ali ovi momci više veruju. Tad smo, ja mislim, imali kvalitetniju ekipu, ali ovi momci su u glavi kvalitetni što se toga tiče. Siguran sam, tako da oni mogu i više. Eto. Pa mogu i ja se iskreno nadam da ćemo... Da, sve to ide iz glave. Da će ispuniti sva naša očekivanja. Mala je to razlika na tom nivou, znaš, u kvalitetu. Sve su to dobri igrači. Ali u glavi, ako ti nisi na mesto, onda džaba sve, znaš. Dobro, sve se menja, razumeš, tako i to. Promenilo se vreme, sve napredovalo. Tako da vidjet ćemo kako će naši futbaleri proći. Kad je? Ne znam kad se održava. Novembar. Novembar, decembar. Sljedeće godine, čudno vreme za... Mi smo navikli da to bude letnje vreme, da se veselimo, da smo negdje napolje u kafićima. Međutim, eto, Katar, pa valjda tamo je pretoplo i šta već. Verujem da tamo... Uzno možda neko od nas i ode do tad. Ja ću otići sigurno. Hoćeš, a? Pa uzvaće mi i Saveza. Vodi nas. Pozdrav za sve divni ljudi iz Saveza. Idemo svi, pa ćemo tamo snimiti to uživo kako je bilo. Da, otići da snimamo taj vlog i da se malo provedemo i da proslavimo medalju. Može. Da sam to već rekao, kad je bilo ono izveštavanje? Kad si se uključio onaj dan, ali tako? Da, tako. Idemo dalje, da vidimo ko je još to rođena današnji dan. 1958. godine rođena je Jamie Lee Curtis, američka glumica. Da. Da, evo je. Jedna gospođa.
Jeste jedna gospođetina. Da. I ovaj, volim žene koje znaju da iznesu ovako kratku frizuru, iskreno. E, njoj ne stoji vošće loše. Da, njoj to baš stoji, baš mi ide uz nju. Prosto ja ne bih mogla sad da je ono kao... Da je zamisliš sa dugom kosom. Da, da. Bukvalno je isto, ja ne volim kad vidim, mislim, ne da ne volim, ali nije mi za oko toliko prilačno kad vidim devojku ili ženu sa kratkom kosom. Ne sa kratkom u smislu, nego kad je baš ono muška frizura. Da, muška, ali vidiš kako njoj to dobro stoji. Baš prosto ide uz nju. Super. Tu su retke žene kojima stoji. Da, to znači da je žena baš lepa. I treba da znaš da izneseš i, znaš što je isto, trebaš da imaš baš dosta samopouzdanja. Da. Da kažeš šta, ovo? Da kažeš ovo na moj glavi. Ovo je 10 puta bolje nego da imam dugu kosu. Da, znači stvarno. A i praktično. Pa da, moja mama isto ima tako kratku kosu i ona to prosto zna da iznese. I već godinama ranije imala dugu kao crnu ovako kosu. Jednom kad je skratila, više nikad ovo nije pustila kosu i ona prosto to zna da iznese. A to zbog pranja, recimo, je li to zbog toga ili zbog, mislim, kao moram da je održava, moram da je fenira, moram da je se češljam? Ne znam, kao ona meni u fazonu, meni se ovako sviđa, kao, prosto lakše mi je, znaš, opere za 2-3 minuta, bukvalno opereš kosu, osušiš, da, uvek imaš frizuru nekako, znaš, uvek si lepo ošišen, imaš frizuru, dok ja svakog trenutka moram nešto, znaš, kao te da je ispeglam, te da je uvijem, te, ne znam, da je vežem i tako dalje. Joj stalno, mama, počni da puštaš kosu i ona neće. Odmah makaz, odmah, sad. Moja koleginica, bivša, pozdravim, Dunjuška, ćao, Dunjuškice. Ona tako umela, pošto je radila kao model za friziranje. Da, to su mi baš one. Jo, što uradi s tom kosom, ja stvarno ne znam. Ali uglavnom je skrate, onako poprilično, i bolje je kad pusti. Okej. Moje mišljenje, šta sad, tako, da. Ali, 1965. je rođen Mads Mikkelsen. Da, Mads Mikkelsen. Eto da spomenemo. Evo ga. I on. Sve koji su rođeni. Evo, on ima više fićinu frizuricu neko. Jest. Eto. I kad čovjek može da iznese malo dužu ovaj kosu. I kad čovjek, da, ne može svaki čovjek i svaki muškarac da iznese tu dugu kosu. Prosto isto ne stoji svima, kao i ovo što smo komentarisali. Da. Fičko je mogao da ima ovakvu lepu frizuricu, ali je odlučio da je skrati. O! Si vidio, brate, koja je magija, brate? Što se desilo? Ja ne znam da su primijetili, samo pff, samo ovo. Znači, ti si spomenuo u ime, ja se kamerom. Nevjerovatno, čoveč. Vidi njega što je u crnom danas. U čemu? U tebe samo zubi, kad se nasmeješ. Da. Tebe omiljene boje roze i crna, šta? A da. Dobri, moja omiljena crna. Prosto mi više svi prozivaju zato što imam 50 nijansi crnih haljina. I to su sve nijanse, znaš. Ovdje ovako malo rupa, 50 nijansi crnih haljina. Znači, ja imam samo crne haljine, jedna je dvog. 50 nijansi crne haljine. Crnih haljina, da. Ne znaš da je glavna zvezda filma 50 nijansi crne. Da, to je... To će biti novi film, ne znam da li si čuo. Mislim da sad ne govorimo previše, tek treba da izađe. Da, tek snimamo još neke delove, nešto je ostalo, znaš, ali bit će... 50 nijansi crne. Pa 50 nijansi mojih crnih haljina i stvarno je tako. I ja sam na to mislio isto. Ti ako gledaš moj profil, svaka druga slika je crna haljina, znaš. Ovo ima rukavo ovde, ovo ovde, ovo je kao rolkica. Kako crna da ima, ko kad bi rekla 50 nijansi bele? Pa 50 nijansi modela. 50 nijansi modela! Fenomenalno! Dobro! Vidi, ja to mogu da nazovem kako ja želim. Tako je. To su moje haljine. Imamo čoveka koji će nas sve ovako sad u crno zaviti. Šalim se, imamo pandu. Spremnog. Pozdrav, pandice. Dobro jutro, svinja. Dobro jutro, svinja. Dobro jutro, svinja. Gdje surfuješ to, brate? A, znam gdje. Gdje ste, bre? Pa surfujem, brate. Znaš kako? Nakon što sam izbjegao one betonske patike, ja sam rešio da probam kako izgleda ovaj betonski surf daska. Betonska surfarica, brate. Tako je. Vidiš, ima ovo, razumeš, i tu gurneš nogu i to, viš, ovako. I onda ti surfuješ. Dobro jutro, brate, kako ste, šta radite? Ste dobro, zaboravio sam slušalice. Pa, pretpostavili smo. Da. I evo mi ga ovdje telefon, vidiš, tu je i sad se tako snalazim. Mora kad... Gde ćeš, bre, poginut ćeš, bre?
Pa evo ti ga ovdje pešački pređi, tu nemoj se zepa. Kako tu pretrčaš? Čekaj, priđi iz nabadak. Kružnog toka, viš koja je gužva, čovječe. Hoćeš da izgineš, jesi lud? Jebote život, čovječe, treba da idemo da ga spašavamo ovdje. Pazi, čovječe, jebote. Kad ga spašam, jedi se pomeri. Kakav si kralj, evo, ajde, zdravo. Gdje žuriš toliko, evo? Brate, ti bi bio najidealniji kao B-Watch, brate. Nemoj tebe da spašavaju, ljubim. Ali ti bi bio samo Watch. Znaš kakav bi bio, bre? Znaš kakav bi ja saobraćajac bio, znači, bre? Gdje ćeš, bre, pitro? Gdje ćeš? Znači, tako je. E, slušaj ovo, brate. Ekstra je vreme napolju, samo ću to da vam kažem, brate, sija sunce. Vazduh je ono sveže od dilera, lupan, razumeš, lupan zagađenjem. Ajo, daj ovdje. Ništa, reći vam samo da je baš lepo, evo ima tu malo ljudi, nekih vozikaju se. Moram da vam kažem da vam pomalo i zavidim iz prostog razloga što nisam u studiju danas, video sam samo deliće onoga kako će izgledati onaj deo, onaj video iz Lock Pickers Escape Rooma što smo napravili. Majke. Znači, plakanje od smeha i volio bih da sam tu da pogledam celo, ali nema veze. Pogledat ću kad završim gajbi. S druge strane, moram da vam najavim šta će se danas desiti. I danas ću da nastavim onu tradiciju i da vas učim kako da postanete bogovi, tako da ću da odradim neka bogovska uključenja, a posle toga se nalazim sa jednim tai chi majstorom. Kung fu panda. Kung fu panda, tai chi panda. Bićeš kung fu panda, jer. Tako da vidjet ću kako to izgleda, šta se tu događa i da li sam ja idealan za tai chi. Što je uopšte potrebno da bi se to trenirao? Tai chi ona, brate, pevačica ili? Radilo, učilo. Tako je, tako je. Planirao sam da odem kod njega i da mu, brate, pevam njene pesme i da čitam tekstove od tai chi da vidim da li to tai chi majstor zna. Ne, ako znaš pesmu od tai chi, onda može te nauči nešto. Ako ne znaš, ne može. Da. Pa ne, ali moraš da znaš i da tašči. Znaš, ako ne znaš da tašči, onda bez veze. Tašči, tašči, tanan. Onda nemaš da znaš pesmu. Prvo moraš da naučiš da tašči, da bi znao sve pesme od tai chi. Dobro, korak po korak. Šta radite? Šta ima novo? E, sve super. Jeste pričali kako su nas uhapsili za vikend? Je, normalno sam pričao, jesi lud, bro. Pre nego što smo se uključili, bukvalno, bro. Tebra, morao sam te reći. Ja ću samo iskoristiti priliku da uradim sljedeće. Ali stvarno ću da zamolim Mladena Mijatovića da uradi jedno uključenje koje će izgledati ovako. Ozloglašeni instruktor Sarse Stefan Savin uhapšen je na bogoslovi. Ne popivši ni jedno pivo. Filipe, da li možemo, molim te, da se dogovorimo ti i ja da u petak doneseš opremu u studio i da Savinu istetoviraš suzu zato što je on sad kriminalac? Ja, smiješ ako on hoće. A naravno, sam i ta suza fali. Malo mi je suza u životu. Mi njega ne pitamo. Mi njega ne pitamo. Ništa, pozdravit ću vas, brate, ajde, uživajte, radite. Troje vas je, veliki pozdrav za Irenu, čujem da je prelepa. Mnogo je, mnogo to, sve, znači, uživajte, rokajte, pa se čujemo posle. Ajde, brate. Hvala puno, ljubimo te, volimo te, čujemo se posle. Ćao, brate. Eto. Naš pandica, da. Kako se čuje? Eto, biti zanimljivo. Danas, jutro se čuo da po gradu se priča. Šta? Da je Irena prelepa. Da se priča, a? Pa evo, kaže panda, čuo sam. 50 nijansi crne. Da, pa pričaju ljudi, čujem ja. Kažu 50 nijansi crne modela. Modela, a? Da, modela crne. I šeširiće isto tako. Šeširiće. Lutkice iz Trsta. Gdje moj šešir, kako je moguće da... Pa mi smo se dogovorili u petak, ali ti nisi ispoštovao. Stefane, ne mogu da verujem. Tako da, Stefane... Dokle ste stigli s ovim rođenjima i umrlicama? Da, ajde da završimo sa rođendanima. 1979. je rođen Vuk Kostić, srpski glumac. Evo ga, Vuk Kostić. Kostić, kakav. Jedan od naših, da kažem, najboljih glumaca. On mi je nekako, brate, na granici između ove stare škole i nove, brate. Ne znam gdje da ga svrstam. Pa ja ga svrstam u novu. Da, on je i tamo i ovamo, znaš. Ja ga svrstam u novu, u super novu. Da. Novu generaciju. Da, ja stalno mislim na TikToku i uvek ima nekih snimaka sa njim iz raznih serija i tako dalje. Vuk Kostić ima TikTok? Ne znam ili ima on, ali stalno ga izbacuje nešto po TikToku.
Tako da, ja stalno kažem ti visim. Vuče, vuče, bubo lenja. 1974. rođena Scarlett Johansson. Jo, Scarlett. Brate, ova riba je... Koliko je, a? Lepa, a nije lepa. Ona ima ono nešto. Znaš kad kažu da žene ima ono nešto, ona ima taj neki seksi, to nešto zrači, razumeš? Ne mogu da definišem šta ima, ali kapiraš? Ima neku drugačiju lepotu. Ne znam. Ima lepe oči, lepo osmeh. Da, da. Nekim filmovima mi je lepo, u nekim mi nije lepo. Ima ona taj neki šarm, nešto ima, razumeš, prosto je zrači. Charm el Sheik. Charm el Sheik, da. Kad odem tamo dole u Egipat i to, ono, Crveno more. Ima tako tih žena koje prosto imaju to neku energiju. Jeste, Scarlett je jedna fenomenalna glumica, a ne samo što je prilačna, već je dobra glumica. O, dobro jutro! Da su, bre, ljudi normalni. Neko nas još gleda danas. Zovu Neverovu. Da! Čarfiće. Dobro jutro! Dobro jutro. Alo. Dobro jutro. Ko je sa nama? Sombor ovde. Sombor? Kako je ovog jutra u Somboru? Magla. Magla, da. I kod nas je bilo ovog jutra, ali ja ovo sad pandica vidim, kaže da je dosta toplije i da gre sunce. Vidim, Irena, i da tebi svaka žena zrači sa nekim posebnim sjajem. Pa dobro, jeste, ova stvarno ima to nešto. Ako stavi sjaj, onda zrači posebnim sjajem. A da, ja sam neko ko ljudima uvek traži ono najbolje. Ne znam zašto, prosto sam takva, da svako gledam da izvučem ono kao nešto. Vidiš ko zračić, sjaj. A šta misliš što dobije 20 miliona dolara po filmu? Kako? Šta misli Irena zašto dobijaju po 20 miliona dolara po filmu? Zato što nemaju ništa u sebi. Zato što zrače, vjerovatno. Pa imaju možda nešto u sebi kad idu na casting. Na casting? Zavisi koji je film u pitanju, da. Da, i zavisi da li je glumica ili glumac. U stvari nije ni važno. Nije ni važno. Nije ni važno da li je glumica ili glumac. Imaju nešto u sebi kad odu na te castinge. Da, uđu u kancelariju, tako da. Da. Verovatno, da. Ali dobro plaćen posao, morate priznati. 20 miliona nije malo. Ekstra plaćen posao. Pa da, malo pred kamericom obuku ono zeleno delo ili ih stave ispred zelene površine i 20 miliončeta. Ekstra plaćen posao. Da, da. Jel te terao nekad Maler kao našeg brata Savina? Šta kao brata Savina? Da li te terao, poterao nekad Maler u životu? Maler, da li vas je poterao? Aha, kao brata Savina, jeste. Da. Gde, šta, kako? Godinu dana Požarevca. Kako godinu dana? Požarevca. Požarevca? Aha, mislim da sam skapirala. Ej, Irena nešto skapirala. Ne mogu da neću... Jesam, ali reći ću vam posle, ajde. Dobro. Niste ukapirali, ja ću vam šapnuti posle kad bude išao pregled noći. Šta ima u Požarevcu? Ja sam zbunjen. Najiskrenije. Pa šta ima u Požarevcu? Šta ima u Požarevcu? Aha. U centru grada. Kapiram sad. Ma de, ja slabo čujem bre ovde, ne znam, pa da. Moramo pojačati. Okej, dobro, ništa. Fićo, kad ćemo se tetovirati? Tetovirati? Pa kad dođeš ovde. Ti meni nešto. Pa kad dođeš u BG, ne mogu ja to... Pa ja mogu da dođem u BG kad god ti poželiš. Eto. Ajde sad, Filipa. Tako to ide sa Fićom. Pa, piši mi na Instagramu pa ćemo se dogovoriti, brate. Jel imaš Instagram? Nemam, ja ne koristim. Kako nemaš, brate? Pravice. Ja ni mobilni telefon ne koristim. Ni mobilni ne koristiš? Ne. Pa dobro, to je zdravo. To da ne mogu ti uđu u trag ili? Ne, za opklade. Kako? Aj, za opklade. Za opklade. Kažem ljudima da se može živjeti bez mobilnog telefona. Pa mislim, može se živjeti i bez mobilnog, ali si odsečen. Živjeli smo i mi bez mobilnog, i Fićko i ja, mi sad, Irene je malo mlađa, ali ona je isto, tako da, lepše neko vreme, iskreno, viš smo provodili vreme na jedni s drugima. Do prve srednje, do osmog u stvari. Do osmog rada, kakav mobilni telefon? To samo dvoje, troje od nas, 50. Bukavno kad gledeš u društvu, moraš da pričaš. Da. Pa zato znamo da pričamo lepo, tačno, u pravi pravine. Morali smo da pričamo s ljudima, se družimo, da se upoznajemo, da se veselimo, da se radujemo jedni drugima, da se gledamo u oči, a ne da se gledamo u ekran, onako. Bravo, majstore. Bravo, bravo si.
Ebe, mi moramo, morat ćemo da se podrijemo s to, moramo da pričemo dalje s emisijom. Već kasnimo. Hvala ti ako hoćeš, brate. Ostavi podatke pa ćemo se dogovoriti za tetovažu, pa se čujemo sutra, eto već. Što da ne. Tako. Da. A što da ne. Hvala i prijatno. Da, hvala vam i zovite nas opet, naravno. To je to što se tiče rođendana za danas. Evo, svi su izrođenili. Da, bilo je dosta rođendana, tako da mi im svima želimo sreće rođendan. Hoćemo da pročitamo giftiće. Giftiće? Giftiće? Giveaway-ove ili ćemo odmah na pregled? Red. Ajde, Rena, molim te, ovo tvoje. Da, ajmo za giftiće. Ovako, možete osvojiti Hedonis Spa apartmane, ukoliko želite, naravno, malo da se opustite. Tu je naš Mr. Cleaner, dubinsko pranje i čišćenje, Master Glass, zatanjivanje ili reparacija stakala i, naravno, da se ulepšate u Dr. Bare Lady studiju, što poklanjuju da vidimo šta je danas. Epilacija jedne regije. Aha. Epilacija. To je sad epilacija, da. Epilacija, to je sad na redu. Ruke. Tako da, to su naši giftići, zovite nas, mi ovdje imamo 4 koverte, naravno izaberete broj od 1 do 4 i ukoliko tačno odgovorite na postavljeno pitanje, osvojit ćete to što se i nalazi. I naravno tu smo da nagradimo vaš trud, da postanete naš reporter, pošaljite nam nešto zanimljivo, neku sliku, snimak, što bih ja rekla, bakici, dekica koji se drže za ruke, može. Šta god zanimljivo na naš Viber broj 0677003700 i osvojite naše patikice. Jel' tako? Da, idu patikice. Tako je. Mi danas nemamo Viber, ali će biti već sutra. A nemamo, ja sam kriv, brate, nisam ga napunio. Da, slobodno šaljite, pa ćemo sutra sve to ovde pustiti zajedno. Dobro, nikad nije kasno. Šta sad? Danas, sutra dođe na isto. Jednako radimo 0.24 na Viberu, tako da što se ne pusti danas, pustit će se sutra. Vi slobodno šaljite. Pa to uvek stoji tu, razumeš, ne može da pobegne. Od nas ne važi ono što možeš danas... Što možeš danas nositi za sutra? Ostaje za sutra. Da, što možeš danas nositi za sutra. Koji bug. Znaš, odjednom prekid, brate. Izmiksalo si mi malo, vidio sam. Prekid, znaš koji prekid, brate, između moždanih ćelija? Ostao ti je epilacija u glavi, razmišljaj o tome, sigurno. Matori. Ja tako idem po salonima ženskim. Dobro. I pomažem kod brazilske ove. Stvarno? Da. To mi je hobi. Pa da, mogu bi da počneš da otvoriš i ti neki studij. I povoljno da znate, povoljno držim ruke po rodeljama na ovaj, ono, znaš kad... Ono, znaš, svi očevi beže, muževi. Jao, kad smo kod toga, imamo kasnije tu jednu zanimljivu vest, isto još jedan lik što nešto izmislio. Zato sam, da, najavio. Ali nećemo sad, posle. Okej, idemo na... I da, ušla je Maja Marinković u subotu, čini mi se. Tako da je dosta, ovaj... Dosta toga zanimljivog se izdešavalo u zadruzi. Ja sam nešto ispratila koliko sam mogla. Ne znam šta je bilo noćas, tako da jedva čekam da vidim. Pa hoćemo ići onda na ovaj pregled noći, ne znam jeste vi prespavali kao ja. Pa ja televizor slabo koristim, ali da, možemo tamo da pogledamo. Kod mene je red pink, znači tako da non stop sam na tim relacijama. Mogli mi, brate, da odemo na pregled, da vidimo da li je Maja napila haos, sve se dešava, brate. Da, kako su reagovali, ostali ukućeni i tako dalje. Ajmo onda odmah na pregled noći. Pregled noći. 21 sat i 5 minuta. Kako ja priznajem i mi svoje emocije. Ceo život bih bio tu za tebe. Ali ceo život. Jer si mi postala draga. To se meni ne dešava u spornom svetu. Verujem. Ne može niko da pristupi meni, ne može niko da mi priđe. Ja takav gard imam da gde god idem, s kim god idem, ne može niko da... Ne dajem nikom prostora da priđe meni, kako ti kažem, emotivno. Ne emotivno, bilo kako da mi priđe. Ja bi sam dopustio. Ja ne mogu da lažem. Mislim, mogu da lažem. Mogu se pravi klinac od 17 godina koji će da laže da kao boli mi baš za nju. Jebe mi se, znaš, kao ovo. Ne. Ja sam iskren bio od A do Š. Dva dana nisam znao za sebe gde su me ljudi pitali šta se dešava s tobom. Da mi je pogled bio izbezumljen skroz. Ja onaj, čini mi se, utorak uveče, sreda, četvrtak, ja sam bio katastrofa. Petak, subota, ja top. Se izdigao i to je to. Sam sa sobom sam ovde neke stvari, stođeo neke kockice i vratio se. Samo sam vratio u mod normalno, koji treba da budem se sprdao, da se da budem ono što i jesam.
Ali hoću ti kažem, šta god da mi kažeš, ja bih ti rekao, okej, to je tvoje. Ako sam ja neka prekretnica, meni je drago. Ako me lažeš, od mene sutra nećeš imati nikakvo poštovanje. I ništa ono što bi trebalo da imaš da vidi, mi smo ovde desmo. A ja nisam glup. 22 sata, 25 minuta. Miki i Sanja savjetuju Mimu. Je li tebi normalno da se motaš oko čoveka koji ima dvoje dece, kući i žene? Pa ja sam se zaljubila. A ti se, ti ko Dalila, ti se zaljubila, a lal ti Vera. A šta ja da radi, pa ja ne mogu da se sklonim od njega. Ja hoću, ja ne mogu. Ti lepo rekli šta da radiš da slušaš mene i moj savjet. Dobre. Da ti oženjen muškarac ne treba, da njemu ne fali dobro, ništa. Dobro, nego da ima viška. To pa Miki, zaljubila se se. Pa šta to ima veze, zaljubila se? Pa kako da se odnije? On izgleda nema ženu. Pa možda... Zato što preko 10 stigao na srećan stavak druga domaćina, ta i ta porodica, srećno tebi i Mimi. Mnogo ste nam lepi. To je od fanova stiglo, od podrške. Kako porodica neka traga. Da li ti stvarno misliš da ti Gruja imate fanove? Ne. Pa onda... Pa su vam porodice rođaci. Čekaj, jedina ko nas lago, da, ko zna da on živi sa ženom? Pa ne živi. To ti kažem. Pitaćemo Viki. Viki je rekla da žive zajedno. Zašto Viki malo, pa kaže ti ženu nemaš. Pa zato što misli da će da ga ostavi. A, da. 22 sata, 46 minuta. Car je bio nespretan. Ne, za trnici ga. Evo. Za malo da ti ispali. Jao, ispali mu mofin. Skupi šta gledaš, šta da radi. A znaš zašto su me ispali? Zato što je kompletno ovo bilo od soka od borovnica. Da. Gore. I ovako se prelivalo i ja pazim i ispadim. Ubiće me Tara, Tarini su. Evo će. 22 sata, 54 minuta. Došlo je do rasprave između Gruje i Mime. Je li moguće da si tolika stoka? Je li moguće da me vređa? Ne, ja pitam da li je moguće da si tolika stoka. Nisam rekao da si stoka. Nisam rekao da si stoka. Pitam da li je moguće da si tolika stoka. Da ja sedim ovde, on ovde i ti pitaš da mogu sedem pored njega. Nisam pitala da li mogu da sednem pored njega, ali pitala sam mogu da sednem s ove strane, ako ti ne smete, ti si na lokušu. Da, pored njega, da. Ne mogu, ti misliš da bi ja sela pored njega? Šta je? Da ko je sedeo tu pored, bez desne? Alo, pa te... Pa jel pitala da će da sednem s desne, s levo, ja sam pored tebe, nisam sela pored njega. Ko je sedeo s desne strane? Ajde, nemoj da mi... Nemoj da se... Nemaš pravo. A zašto se tako? A nemaš ni pravo to da radiš. Mima, reci mi zašto. Reci mi, molim. Što se ponaš tako? Reci mi, molim te. Molim te, pored svega moga što rizikujem i što... E, moguće da... Reci mi, evo, reci mi. Izgleda kao da praviš ljubomorni scene što sam tijela da sednem to. Pa pravim, zašto nisi pored mene sam? Ali moguće da me ne gledaš kao nekog koga treba dođeš da sedneš pored njega. Nebog da me pitaš da li mogu... A ja te pitam, je li mogu ja sad... Mi kao krenemo ka stoli i kao, ali mogu ja pored Ane pa ti... Da, ono piće, bolje da baš... Htjela sam da sedem pored tvoje desne strane, zato što je ovdje bilo ispred. A reci mi zašto, molim te. Dobro, izvini, ako si se pronašao uređeno, ja nisam želala te uređen, htjela sam samo da sedem pored tebe sa tvoje desne strane. Lako te molim, reci mi zašto. 6 minuta posle ponoći, Maja na intervju. Kako ti se čine njih dvoje? Koliko je njih dvoje uzdrmao tvoj ulazak u Zadrugu? Da, jeste ih uzdrmao moj ulazak, to je neko moje viđenje. Filip uopšte nije ravnodušan. Ja ne znam kako se to čini sad ovako preko kamere, kakav doživlje imaju ljudi koji gledaju, ali uhvatim ja te neke poglede, te osmehe. Danas baš kada me... A uhvati i Dalila? Uhvati i Dalila. Nego ona, vidi Dare, ona nema gde. Ona je, ljudi možda nemaju predstavu zapravo kako stoje stvari, ali ona je neko ko... Nema gdje ko je napravio taj korak sa Filipom kakav je napravila. Nazad ne može. Ona da vidi Filipa, pa da je prevari s nekom drugom devojku, ona bi mu to oprostila. Zato što je najgora. Kad kažem najgora, u smislu, uradila je to što je uradila, nazad nema. Da ne govorim o tome kakva je reputacija sad. Znači, dno je mala reč za opis. 1 sat, 7 minuta. Denis se nervira zato što nije dobila stvari. Kako da ti pošalje stvari? Jel neko njen putuje za Beograd? Ne putuje? Pa nek se snađe. Kako da se snađe?
Sad će ona naći neko ko ide za Beograd da nosi na Pink stvari. Pa treba da ide neko... Pa boli me, ja to patim bez haljina, bez svega. Pošalji pa Takija, ne... kaži Takiju da ode kod mame po stvari. Stvarno kaže Lajma. Da, nek ide Taki. Koliko mama ima godina? Preko 50. Pa taman Takiju godiže da Taki ne da jebe mamu. Ne, a meni je kazao da je lepa mu majka moja. E, j*** ga onda. Pa j***. Kaži Takiju da... Bez vidi! Kaži Takiju nek ode u Sloveniju po stvari. Gde, u Maribor? Idi na onu kameru naruči, na onu kameru naruči. I vas, Đakovi, svim su stigle stvari. Pa šta se tebi sad krivo što... Da. 4 sata, 47 minuta. Došlo je vrijeme za izbacivanje. Milice, Beli, mislim da vam je sve sada i više nego jasno šta treba da radite. Svi smo ovo igrali, da tako kažem, i radili kada smo bili mali. Dakle, imate brojeve, treba da u što kraćem mogućem roku povežete, spojite ovim markerom sve te brojeve i da dobijete fotografiju, sliku. Vidjet ćemo na kraju šta će to ispasti. Ko prvi to uspe, njemu ćemo ili njoj duplirati glasu i na kraju ćemo saznati konačne procente. Milica i Beli, Mensur već dobacuje, navija, pruža podršku svoje lepšoj polovini. Trudi se i Beli. Beli je završio svoju sliku. Veliki aplauz. 59% glasova nakon ovog duela ima... Milica. Milica Veselinović, Milica ostaje u zadruzi, možete da joj čestitate. Beli, nažalost, sa 41% glasova napušta zadrugu. Imate malo vremena da se pozdravite sa njim. 5 sati, 16 minuta. Toko je Mićine igre istine. Objasni svoje druženje sa Matijom u zadnja dva dana. U zadnja dva dana? Pa ništa. Šta se desilo? Malo smo se udaljeli. Zbog čega? Šta? Pa ne postoji neki konkretan razlog. Pa vi ste kome prije tri dana veseli, pričali o svemu. Ja ću da kažem. Nemoj ti nemoj spuštiti. Kaži Stefan šta je? Neću da gađe, evo kaži. Pa ne kažu oni ako znaju bolje od mene. Zađela, spližila se Matija. Pa šta te je povredilo? Šta te je povredilo? Zašto kažeš da nećeš da juriš ti za... Pa Dara je nešto došla tu. Kao, Matija, treba da ti se izvine. Ne znam zbog čega. Vamo tamo, nebitno, neću da trčim ni za kim. To je to jednostavno. Pregled noći. Pregled noći. Da, vidjeli smo ovaj šta smo to prespavali. Dobro, bilo je zanimljivo ova igra, Mićina igra istine. A, brate, ja mislim da će tek biti zanimljivo, brate. Hoće, svaki dan je sve zanimljivije. Znaš, kad Maja toliko, da gas... Da, nisam baš toliko pratila. Sad kad je Maja ušla, baš mi je onako još više zanimljivo. I tako da biće baš ludo. Vidim da, da je Janjuš sad super sa njom, da je pohvalio, da izgleda prelepo i tako dalje. Sad... A vidiš ti kako to funkcioniš? Taj tri, car, Dalila, Dejan... Kažeš, devojci, izgledaš to prelepo i odmah si u dobrim odnosima, brate. A? Znaš, šta god. Pa dobro, mi žene volimo tu pažnju, znaš. Da, pa dobro, mora da se i vidi da li to ima smisla. Znaš, znaš. Tako i... Da. Dalila imala pažnju od Dejana, pa viš šta se desilo. Treba biti seljačina, majke mi, kunjem ti se. Normalno. Mora budeš seljak da bi te riba podržam, ali... Nažalost je tako. Znam, iz životnog primjera... Znaš, mnogo je dobar, kao nije on za mene. Obično se žena lepe za... Kako je fin. Mnogo je fin, da. Ne, danas je fora ako si fin, tad si i ono. Ne, mi danas hoćemo sve da je kao i mangup, a da je i dobar. Znaš, mi hoćemo da... Ne, mi hoćemo da smirimo zver. Mangup nije seljak. Mangup je dobar, slušaj, mangup je car, razumeš? Ti moraš biti mangup. Znači, mora imaš neku priču ovako-onako, ne može to sve da bude, razumeš, idealno. Ali treba biti fin, pošten, korektan, sa razumevanjem. Slažem se, da bude džentlmen i tako dalje. Da, to ne postoji. Ali mi prosto to volimo, mi smo u fazonu, ja ću ga promeniti. Znaš, sad ću ja da ga promenim, on će postati ovakav, onakav. A to, znaš, žene žele da zapravo načine bolje čoveka od muškarca. Tako je, pa da napravimo čoveka od njega. Ne, ako je, brate... kao mangup, onda hoće ga promeniti da bude fin.
Ako je fino doće... Onda hoće da bude, da, obrano. Razumeš? Znači, nikad ne možeš da im ugodiš, brate, ali u svakom slučaju, ako si fina, jebeš. Znaš, kao dosadan je već. Znaš, kao bude ti zanimljiv, dobar li je dosadan? Mo, neću na ovu temu. Onda tako i vi se nama ženamo. Evo i Taki nas pozdravlja. Taki, ljubimo te, brate. Taki, Taki. Taki, Taki, rumba. Nadam se da si Maji dao dobro uputstva kako i šta da radi. Valjda će te poslušati. Da, vidjela sam da je sad ušla. Možemo Taki, evo, pozovemo jedno jutro. Ušla jača nego ikad može, zašto da ne? Taki je legenda. Neka nas zove Taki ako nas gleda sad po domalo. Ali da ne pričamo, nemoj da nas zove, bolje da dođe u emisiju. Dogovorit ćemo se, ali da ne pričamo o zadruzi, nego ovako u životu. Ovako uopšteno, može, zašto da ne? Aj Taki, aj odmah Maja zadruga. Ne, aj pričamo, zovemo Taki, pričamo o životu. Može, zašto da ne, ja sam za, tako da ako se Taki slaže, neka ti potvrdi. Taki, ljubimo te u usta, šali, ljubimo te u slepočnicu. Naravno, sve ono što ste propustili večeras od 8 do 11, upitam za druga. Tako da vidjet ćete i pregled noći, šta se tu izdešavalo danas u toku dana. A mi idemo na aktuelnosti da vidimo šta se to dešava kod nas u svetu. I tako dalje, da vidimo šta se sve to desilo tokom vikenda. Hoćete vi, drage kolege, kako ćemo da se... Da, imamo jednu tužnu vest za koju ste verovatno već svi čuli. Da, preminula je pevačica Merima Njegomir. Pevačica narodne muzike Merima Njegomir preminula je u 69. godini života posle kraće bolesti. Merima Njegomir, istaknuti estradni umetnik, dobitnica velikog broja priznanja, među kojima su Vukova nagrada za doprinos srpskoj kulturi, Zlatna značka kulturno-osvetne zajednice i Zlatni mikrofon Radio Beograda, kao i preko 20 nagrada na brojnim muzičkim festivalima. Nažalost, ona je peta osoba koja je umrla u 68. godini u 2021. Ozbiljno. Da, Đorđe Balašić, onaj bubnjar, Marina Tucaković. Ne znam, čak i Marinko Rokvić. Marinko Rokvić i ona. Tako da saučešće porodici. Znači, 68. godina ove godine, 2021. Neverovatno. Neverovatno, stvarno. Sve neki dobri ljudi iz sveta kulture nas napuštaju. Što pevača, što glumaca i tako dalje. Valjda, šta reći, brate. Tako je vreme došlo. Strašno. Idemo dalje, ja ne volim moje tužne vesti, brate, to mi nekako odmah moramo da pročitamo i sve to, ali koncept je emisije drugačiji, tako da... Da, onda idemo sad na jednu ovakvu, da kažemo, šaljiviju vest. Ne kaže se bez veze da je ideja pola posla. Na Facebooku grupi Tražim, nudim studentski posao, pojavio se oglas o kojem su brzo počeli da pričaju društvene mreže. Naime, jedan student objavio oglas u kojem navodi da je vakcinisan, te da za one koje se nisu cepili može da obavlja poslove u pošti za novčanu naknadu. Evo ga oglas. Trebaš ući u poštu, ali ne možeš. Nema problema, vakcinisan sam i nudim jeftin ulazak. Čekaj bre. U navedene ustanove, nađemo se ispred, ja ulazim i obavim šta treba za vas. Na izlasku plaćate uslugu. Znači, nevjerovatno, znači ima posla ko hoće da radi. Oglas uskoro izbrisan iz grupe, zašto? Ne znam, je autor oglasa Leopold Mamić koji je za Indeks potvrdio da je on postao oglas u studentsku grupu. Kao kaže, bilo je ozbiljnih poslovnih povoda, a poruke nisu prestale da stižu. Goreo mi je inbox i komentare. Nisam znao da će obliva tako eksplodirati. Te samim tim nisam ni mislio da se bavim tim poslom. Drugi razlog je sam zakon i vreme. U kratkim crtama sve je krenulo iz šale dok nisu krenule ozbiljne ponude. Ako ne krenem da se bavim time, dao sam bar mogućnost vakcinisanima za neku vrstu zarade, zaključuje mladić za Indeks. Da. Ovo je stvarno neverovatno. Čega se mi uvek setimo, razumeš? To se stvarno niko ne seti, to svaki put komentarišem. Pa mi smo domišljat narod. Evo, možda da zove Leopold. Ali dobro, ovo nije loše, znaš. Alo, alo! Alo! Dobro jutro. Dobro jutro. Ko je sa nama? Pera iz Mirjeva i Adam iz Mirjeva. Javljali smo se tebi nekada, Filipe. Pera i Adam iz Mirjeva? Da, brate, pozdrav za ekipu. Šta radite, ljubim vas, brate? Pa nisam gledao vas, brate, mi vas često gledamo. Opa! Zanimljivi ste je. Jer to kažeš zbog toga što si sad u lajvu ili ovako, stvarno? Ne, ne, ti si prva liga, majke mi, baš te gotivimo. Beton liga. Radnim danima sam prva liga, a vikendom sam beton liga. Beton liga, da. Beton liga, ono. Šta je ono? Tvoju people metar, ono.
javno mnjenje ispisuješ, radim dalje. Javno, da, javno mnjenje. Mnjenje. Ako... I Panda, Panda isto prva liga, njega najviše volimo kad dolazi. Panda je bog. Ako može reći samo malo da pojača zvučnik, da bismo... Da možemo jasnije da čujemo, da. Da, jer bukvalno... Ne čujete me, a? Čujemo te, ali nešto slabije. Evo, sad ćemo. Šta ima, brate? Nisa, brate moj, meni super da te vidim, gledamo vas. Zanimljivo ovo što vas je cimala Murija. Ovo vidim stalo cima Murija. Znači, Debra, da li ti možda veruješ da je on jedini lik koji je naduvao od jednog tima posle 3 sata? Pa, brate, ekskluzivan je jedinstven, a? Da, to je to. To je još to. Ga teraju da hodam po liniji, brate, da ja ne mogu da verujem. A mi u kojima ne zna se ko je pijaniji, brate. Sve za dobru priču, znaš, nisam ja to radio za džabe. Da, da, dobro, naravno, gdje ti izgleda ko da trenira, da nisam mi ništa popio, ne pivo, nego kapljicu je vidio iz daljine, kako izgleda. Ne znam što su njega snimali. Ma, isimali me. A vidjeli ovu dvojicu u kolima, znaš, i onda ovaj, u fazonu, daj da izvučemo. Pa dobro, još čovjek nema ni dokumenta. Ja bi volio da imam tu ekipu, a? Jel si imao ti tako neku priču, neki maler nešto, brate? Pa nisam imao skoro, ali imali su nas letos, recimo, par puta, tako sam po kraju, zato što nemaju šta da rade i onda tako bez veze. Znaš ono. Kada e si najbolj nis? Hoće da ti stavimo pištolj kao na ruku toj na pištolj, da imamo DNK i te fore. Aha! Šta rade? Ne daj se, brate moj, nosi rukavice i leti. Nemoj da te navuku. Znači, maske i rukavice od jutra do sutra, brate, si luči. Brate, ne, ko ono u Engleskoj pre 200 godina matori rukavice i to je to, brate. Pa da, kao nekad, kao nekad. Brate, ono, teraš staru školu i to je to, brate. Da, ne možda da ne jebeš nikako. Stara škola, Filip, je i nova škola. Old school is the new school. Ja sam više za old school, brate. Da, da. Yes. A vidi se po tebi. Pa dobro, ovako, zbog tetovaža i ne, ali neke druge stvari ja to više preferiram od prije. Na svoj račun, toliko iskreno, toliko si kotivan zbog toga, majke mi, toliko te cenimo, mi svi ovdje u kraju, nemaš pojma. Ljubi vas, brat, pozdrav za Mirjevo, veliki. Mirjevo 2, brate. Mirjevo 2, a dvojka je uvijek na prvom mjestu. Kako? Mirjevo 2, dvojka na prvom mjestu. Pa to je kao vamo Miljakovac, dokle sam ja, Miljakovac 1 i Miljakovac 2, sad ima i Miljakovac 3, brate. I uvijek je kao, a mi smo bolji, mi smo bolji, ali sve isto, brat. Jedna ulica nas razdvaja, brat. Da, da, a ne, ovo ima veliko naselje, Mirjevo 4, Mirjevo 3, Mirjevo 5 izgradnje. Mi nemamo gdje više da se širimo, gore jebi ga, šuma je, znaš, ne ide da se šuma sječe. Biće Miljakovac šuma. Da, Miljakovac šuma. To je ta šuma, Darkudova. Ništa, brate, glupo mi da te ponudim ovim, kako se zove, epilacijom neke regije. Ne, hvala, drugi put, sjeti je. Ako hoćeš nešto, brate, da odgovoriš nekoj pitanci, ako ti zanima nešto od nagrada, ti reci. Pa mogu da probam o čistu zabave radi, da budem ja probam. Ajde, što da mi? Ovdje imamo brojeva od 1 do 4, koji broj? Biraj broj. Broj 3. Broj 3, samo sekund. Znači, trojku preferiraš, brate. Znači, samo trojka. Pa ne, Srbija, da. Hvala vam. A, Srbija, dobro. Samo trojka. E, ovdje se nalazi, samo da vidim... Znači, kakva trojka, ali samo. Šta nam je po 3? Šta nam je po 3? Pa, zato si... Trojka iz bloka. Zatamnjivanje i reparacija stakala, tako, master glas. E, sad ovdje imamo pitanje od 1 do 10. Sad opet jedan broj. 6. Da. Ali, da ti odgovoriš. Ovo pitanje je bilo, tako da ću postaviti... Mada može, ajde. Za skuvano jaje treba 8 minuta. Koliko je vremena potrebno da skuvamo 3 jajeta? 8. To je tačan odgovor. Tačan odgovor, to je to. Svaka čast. Čast sam dobio, idem da piće sa voditeljicom. Što se mene tiče... Ne, može jedno i drugo. Može bonus samo pitanje. Da jedno. Bonus pitanje. U stvari mora bonus pitanje, ajde, Savine. Pod pitanje, okej. Sad ću ti izdiktiram i redim broj, brate, sve mu sam samo sekund. Šta? U vezi, brate, kako lepa devojka, sigurno ima nekog tipa, je. Ti je lud.
Irena je sama. Nema, sve oterala, brate. Da, solo po Ibici. Rasterala sam i odvarače, tako da sam sad opet potrebala. Evo ti broj, 06443309. Ne, ne, imat ću te na Insta. Hoćeš da te ubijem sad ili posle. Pa šalji mi na Insta, ja ti šaljem. Vidi, mora bonus pitanje. Evo, bonus pitanje. Ako odgovoriš, ali neko teško. Udakle je zerte, to je bonus pitanje. Bonus pitanje. Koliko različitih haljina crne boje ima Irena? Pa je samo jednu crne boje. Koliko nijansi crni haljina? Koliko nijansi ima? Nijansi crno? Da. Ja ne vidim da ima jedna, jer ima jedna. Ne, ne, ona inače, kao ormara. Koliko ima kod kuće ukupno nijansi crne? Mislim, ja isto sam malo bio zabezeknut. Nijansi crne, ima samo jedna crna boja, šta ima nešto? Ali ona ima 50, matori, nijansi crne. Ona ima 50, da si na ti živi zdrav, 50 nijansi crne. Ja sam više to imao samo u filmu, je. To je sima. Ja živim film. Ali Rene ima crno, ljubite, brat. Da. Da, da, dobro, da, sivo, da, da. Dobro, e, prihvatit ćemo ovo kao tačan odgovor. Da. Ne, ne, nismo prihvatili, pa, nije odgovorio. Ne, ne, nisam odgovorio, nikakav problem. Istina. E, let. Šteta, pa spomenula je baš malo pre, odnosno pre nekih pola sata, recimo, baš spomenula da ima 50 nijansi crne. Da, pa, da, baš sam pričala, da, jutros. Mislio sam da se slušao taj deo. Nema, ne bitno, nismo gledali. Pa ne, apsolutno sam ni ne razumem, nema veze. Ne, ja te razumem, ti si me gledao, ali nisi me slušao. Ne, brate, ko tebe ne može, mi moram tebe da gleda, ne može. A odakle je Zverka? Ajde, nagradno pitanje za vas. Ajde. Odakle je Zverka? Odakle je? Zverka. Zevs. Zverka, Zverka. Zebra. Zverka, Zverka, Bogun. Zverka. A Zverka? Zverka. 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 A na koju zverku misliš, brate? Koja je zverka? Bogun. Aha! Pa, valjda iz tvojeg kraja. Da, Mirjevo 3, bravo. Mirjevo 3, je. Da, bravo. Eto, Fičko sve zna. Eto. Ljubite, brat, piši mi na Instagramu, mi moramo da pičemo dalje. Da, ostavi podatke za nagradicu, tako da ostani uz nas i zove na sabre. Hvala što se javio. Evo, još jedan pozdrav za Mirjevo, sad 1, 2, 3, 4, 5, koliko ih ima? Ovaj, a mi idemo dalje uopšteno sa aktuelnostima. Ovaj, pročitali smo obu, pa dobro, eto, ima posla ko hoće da radi. Da. Ajde, šta vi mislite ovo što je, znaš, mislim, čovjek ono šala kao he, mogu i ja umjesto drugih. A vidiš kako ali je vreme došlo. Ali može da bude korisno, iskreno. Zamisli, možda neko nije vakcinisan, nekome gori, nešto se završi. Pa gledaj, mislim, ono, to je problem, ne treba to na taj način da se rešava. Ali ne treba, treba svi da se vakcinišemo, to stoji. Treba da smo svi jednaki i da ne budemo diskriminisani. Naravno. U svakom slučaju, nastavljamo dalje, eto, recimo da pređemo neku malo veseliju priču, ovo je neverovatna stvar. Neobične scene sa ulica obično se neka, dok nije bilo mobilnih telefona, da se nešto fotografiše ili snimi, prepričavale to ono što smo pričali malo pre, da smo svi pričali. I tako su postojale urbane legende. E sad, niko kasnije nije mogao da bude siguran šta je istina, a šta je na celu priču prenošeno od usta do usta nafilovano i dodato kao ukras da dobi na težini ili bude zanimljivija. To smo svi umeli malo da ukrasimo. Tako? E sad, međutim, sada smo svedoci jedne sasvim autentične svakidašnje scene koja podsjeća na filmske, a uglavnom je smešna. Naime, korisnik TikTok mreže zabeležio je ovu neverovatnu trku još neobičnim prevoznim sredstvima bulevarom Kralja Aleksandra u Beogradu. Na TikToku, a i šire, snimak je postao viralan, a njegov autor u šali ga je nazvao Južni vetar ubrzanje. Verujem da je ovo bolja verzija. Mada nas više podsjeća na neke scene iz franšize Pobesneli Max. Da, mi imamo taj snimak, hajde da vidimo odmah šta se to desilo. Da. Da, ovo je to. Ovo je ti ovo. Kakav rađe. Želim vidim ko je pobedio. Mislim da je levi prvi, a? Prošao. Zvali se dok se trkne. Da. Pa levi je bio brži, čini mi se. Levi je bio brži. Kakvi bogovi. Ne znam, ali kakvi care mi je. Ja ne vjerujem kako se ali. Ali to nije bilo gde, nego bulevar Kralja Aleksandra. Znaš, brate, jesi vidio, nisi vidio ko vozi? Mel Gibson. Carski, ovo je carski. Savine, šta misliš, kako bi oni prošli da izustaju policiju?
Da bi ti prošao bolje. Da bi prošli bolje od mene. Aha. Pa iskreno, ja ih nikad ne bih zaustavio. Nek se vozikve, nek uživaju. Oni se sami od sebe zaustavili. Oni sami od sebe zaustavili. Posle određenog vremenskog perioda. Samo su stali. Ej, jebate, šta? Kaki kraljevi, brate. Da. A, dobro, da. A sad, s ulica Beograda, idemo u San Diego. Idemo na San Diego, da. Na autoputu nedaleko od San Diego došlo je da je prave pomane kada su iz blindirane kamionete ispale vreće sa gotovinom. Ostali vozači su zaustavili svoje vozilo, naravno, i potrčali da skupe što više novčanica. Bilo je i tuče i hapšenja. Na video snimcima koji su objavljeni na društvenim mrežama vidi se novac rasut na obe trake autoputa, vidi na obe, u Kalifornijskom okrugu, kao i brojna zaustavljena vozila. Ljudi su se strčali po putu nadaleko od San Diega, ne bili uspeli da pokupe što više para. Da vidimo šta kaže, neka od njih obično su zabavili bacajući gomile. Dobro, ovo je najveća stvar koju su ikada videla. Da, poručila influencerka Demi. Ovo, ja mislim Bug da imamo taj snimak. Možda da vidimo kako je to izgledalo, pa onda da prokomentarišemo. Da. Znači, da. Vidio. San Diego has shut down. Literally, it has shut down. Look at the freeway right now. Oh my gosh. Gledaj li kak hita se da... Au, brat, treba skupiti. This is insane! Oh my gosh! There we go, it says there now, baby! Yo, the entire freeway is shut down. They threw money. He's gone. Wow. He's gone, bro. The freeway is empty. Literally, the freeway is empty. There's cash all over the ground. Literally, look, we're the only people on the entire highway. Literally, this is insane. Reci, brate moj. A? E, kažu da su da, novčanice bile od jednog i 20 dolara. Uzmeš 5 od 20, 100 dolara. A zamisli da je bi došao na posao da si uzao pare, ti. Došla? Pa zavisi koliko bih skupila, došla bih. Ja bih javio ljudi. Ali bi investirala u nešto ako bih skupila dobru sumu, zašto da ne, razumeš? Ali zamisli da je dunao vetar tek. Pa da. Pa da to raznese ko zna gde, mada je svakako bilo već razbacano. Pa zato i južni vetar. Ali iz kog razloga su se ova vrata blindiranog vozila otvorila, to niko ne zna, ali kažu da su se sada uhapšene dve osobe, a policija poziva građane da vrate novac koji su uzeli. Da li mislite da će bilo ko vratiti ovo, iskreno? Je mi neko zajebao sad svoj brat? Znaš da su neki vratili. Ko je bre vratio? Vratili. Neko njih je vratio novac. Ili vratiš jedan deo, kao ja sam uzao samo veliko. Pa to je taj, znaš, razmišljaju. Uzao par soma, razumeš, za sebe i kao vratio 500 i kao, ljudi. Evo, vrati desetak osoba. Ali, brate, koga ćeš ti tu juriti? Ko zna ko je sve tu stao, razumeš? Ako ima neki kamer, ako ima neke kamera, ako nije bilo kamera. Sve, mene bi snimili 100%, još bi mi rekli da sam uzao više nego što sam našao, još bi u minus otišao. Jer bi ti morao kredit da digneš, vratiš. Prodao bi sve što imam da vratim, sine, pare sa autoputa. Našli bi ti DNK, ti... Ali dobro, evo, iskreno, svako od nas bi stao, a? Da uzmem pare. To, znaš kada kažu, pare ti pale s neba. Pale s neba, evo, obistinilo se, brate, to više nije legenda. To je istina. E, pošto smo završili sa aktuelnostima, mogli bi da pogledamo prvi deo Escape Rooma, u stvari horror Escape Rooma. Da znaju ljudi o čemu se radi, stvarno, nama je bilo ekstremno zabavno i strašno. Da, i nama je bio prvi put, ali tako ste prvi put bili... Kažu, nama je svaka emisija horor. Da, bukvalno je isto. Ekstremno zabavno i strašno. Da, tako da smo nas četvoro bili. Ajmo malo da vidimo kako ti izgledalo, pa ćemo... Da ne bi mi prepričavali, bolje da ljudi vidu čemu se radi. Jer i mi ne znamo na kraju kako smo izgledali, da. Ajmo, znamo svi, hajde. Ćao. Dobro veče. Dan, dobar dan. Jutro, majmune. Jutro, dobro jutro. Ja radim ujutro, jutro je. Jutro je. Evo, poštovani gledaci, mi smo došli u Escape Room, kako zove, Lock Pickers, da vidimo da li ćemo mi moći kao tim
da izađemo živi i zdravi odavde. Da. Sa nama je Nikola koji je, ti si čovjek iz Senke, je li tako? Game master. Ja se pridržim Nikola. Da, ja sam game master ove igre. Reci nam nešto više. Vaši životi su u mojim rukama. To me izrazi, to rade! Da, a neka pravila igre, jel postoje nešto? Evo ovako, pošto niko od vas nikada nije bio u escape roomu, reći ću vam šta vi u stvari treba da radite. Vaš zadatak je da za sat vremena, ni minut više, izađete iz sobe rešavajući razne zagonetke, mozgalice, e, to će nam biti zadatke lako. I tako dalje. Ja, profi. Dogovore. Šta je ono što je važno? Da obraćate pažnju na sve detalje. Tragovi za rešavanje zadataka mogu biti svuda. Na podu, na plafonu, na zidovima. Gledajte predmete, zagledajte ih, okrećite ih. U principu, sve što vam je potrebno nalazi vam se na dohvat ruke. Nemojte ništa da razvaljujete, da se pentrate. Ništa onda, čao. I tako, ono što je interesantno je da je ovo horror escape room. Jeste. Po čemu se razlikuje od ostalih? Zato što smo mi unutra. Zato što je... Ne računamo nas! Zato što imate manijaka koji vas juri sve vreme i trebate da pobegnete od njega. Ko nas juri? Ja ću umoriti. Vidjet ćete, ne smijem ništa da vam govorim. Irena je u manjini, tako da... Irena, ti ovako i unutra, va? Ja ću negde nekako pored vas. Ja moram za nekog da se uhvatim. Da prostiš. Znaš što je najbitnije koje priča? Najbitnije jeste da pored tebe bude sporija osoba. To je najbitnije. Da može se pobegne. Pa dobro, naš manijak je... Kao što vidiš, on je pametan u ekipi. Da, da. Ja nisam ta sporija osoba. Znači, Lockpickers, Escape Rooms, gde se nalazimo? Gde se on nalazi? Gde ljudi mogu da dođu? Novi Beograd, blizu Studentskog grada. Dobro. Ja sam Toši Bunar 164. To je tako. Nas je naći. Sam čuo da ovde ljudi uđu, ali onda završu u ovim kesama ovde. Kesama ovde. Nikola. Ulazimo unutra, postoji neka komunikacija, nešto, šta uradimo ako se ono se, da izvineš, razumeš, uneredimo. Game master, dobro. To jest u ovom slučaju ja, vas sve vreme gledamo i slušamo. Da. Ako nekom je baš frka velika, u svakom trenutku može da se javi. Mislim, to je malo sramota da se kaže, ali... Aha, ne, sramota je da se kaže da je Savin ranije radio kao game master, a game master je okej. Nadamo se da manjak nije gej. To se nadamo. Jer ćemo ga izmasirati. Jer će ga Savin izmasirati. Reci nam, što je još potrebno da možemo da uđemo unutra, počnemo se igrati? Da otvorimo vrata. Dobit ćete poveze koje stavite preko očiju. Kakve poveze? Uvedemo vas unutra i onda neko vam je sa... Nema veze, to je njemu normalno. Ajde, predložimo, gde ste zadnji put? A toalet papir? Dobijete po potrebi. Po potrebi. Po potrebi. Ajde, nek nam je u... Bog nas voli. Dobro, stavili smo maske. Kakav vozić? Neka game master oblasti. Moram tamo jedan vic. Znaš, nemoj. U game voziću, kome je najbolje? Nemoj. Ne, a? Nemoj. Drugom je najbolje, brate. Dobro, nemoj. Alo. Ej. Savine. Uhvatimo za ramena. Ko je to? Aha, dobro, ajmo. Ljubo, šutni ga, Ljubo. Stepenik. Dobro. Okej. Sve je okej. Dobro. Sve je okej. Dobro. Nema ništa više. Okej. Samo pomerite stranu, drži ruke ispred sebe, kad dođe do zida, kuzi kraj. Ja onda se... Kada zatvorim vrata, kažem srećno, tada skidate poveze i tada počinje. Odlično, baš sam je milo. Majko moja... Čekaj, nismo čuli. Alo, daj ove jebati me, šta je ovo? Srećno! Skidamo poveze. Skidaj, tu je kamera. Enter code. Pa te, bra. Dobro. Ja više... Šta si upalio sve? Upalio sam sve normalno, sam upalio sve to. Ima Nokia nam treba. Uzmi, 310. To nam je rekao. Upali Nokia upaljena. Koji dan? Alo. Lockpickers. Enter the code. Enter code. Lockpickers. Enter code, gde nam je code? Čekaj. Ventus. Who bought a node swap account. Odlično, planicu smo kupili. That was abandoned long time ago. However, completely unaware of the dark secrets hidden in the vault of... Matrije se rušio! Matrije se rušio! Gdje je šta pišeno? Daj ovo, dečko! Šolje! Koliko brojeva tu treba možda staviti? Šta mu dođemo? Moram da ima neki red.
Ništa, brate, to je to što se tiče escape rooma. Nećemo pobeći u radu. Mi odavde nećemo izaći. Alo, vodi što se... Ide gas! Pali bre, retarde. Je la pauku dvoj... E, evo ga, evo ga, evo, šest. Šest, bravo. Šest. Šest. Znači, jedan, dva, to je ovde onda sada. E, jebeže. E, na što kombinacija ima. Au, brate, sad. E, jedan... ali gledamo kako je bilo. Ne, ne, jedan i jedan. Jedan, osam, šest. Jedan, osam, šest, dva. 1862. Ne može toliko broja. Čekaj, može. Ne može. A može ovdje, ali brate, ja mislim da ovo nema veze ovo s ovim, da vodim ljude kućama, bukvalno. A mora postoji neka prava. Si zajebala! Ne zube, ne zube. Nećemo nikad izaći. Evo, nećemo, nećemo. Dobre, u pit! Ne, brate. Što je to? Pazite, to ti radiš, jeba! Pali sve smo! Evo se! A te ste me namutili ovaj horor, da li ga uči? I mene, brate, su ti kao pa sam. Jebem te usta, bre! Stani, bre! Stani! O, da mi nizam! A, što se mi radi? Jeba, jeba! Ne znam, sisko sam nešto. Šta je bilo? Nešto je iskočilo, evo. Znaš šta sjebam u nogu što mi je sjebana? Vi na šta liče, okunem, užas, znate. Ali su nosi masku, bre. Masku, zbog korone. Brate, moram odmah da napomenemo gledalcima da ovo što vidite ovako na snimku uopšte nije toliko strašno, koliko je unutra, da. Bolesno. Nije, da, da, sad delujemo kao, znaš, da, kao da smo fejkovali, da smo se uplašili, da, sve da. Se vidi, u stvari se ništa ne vidi i stvarno se nismo nadali da će neko iskočiti, jer jest. Nam niko nije rekao. Potpuni mrak. Mrak je i onako ide... Neonke, one onako... Fleše vidu, fleše da. I ova muzika onako. I sve to. I sve nešto u pozadini, kao na horonom. Krv, neka krv na zidovima. Dobro, mi znamo da to nije sve, ali brate, opet... Ali opet je bilo strašno, da. U tom trenutku je zaista sablasno, pogotovo ako vas neko pipne, štipne pored, nešto se čuje, pukne. Znači su ti pojačane, a ostala čula jer ne možeš da vidiš, jer ne vidiš ništa, mrak. Ti si mi jedno 100 puta uplašio, samo mi bana kao od pozadija. Ja želim da vidim ko je Fić raskrvario nogu, to me interesuje. Ja mislim neko, neko od nas, jer smo baš žurili, ali sećam se, kad videli ste smo ušli u ovu drugu sobu i sad ne vidi se na snimku, ali ona kao vrata su bila krvava skroz i niko nije smao da priđe. Ne, fora je iz ove glavne sobe gde smo sad bili pred kraj snimka, ima kao jedan prolaz i sad mi nismo smeli uopšte da prođemo tamo jer ne znamo šta je. Ma nismo smeli da se približimo da. Uopšte, stali smo koliko, na metar i po. Kolika je prostorija, da. Nismo znali da li nešto više ili nije. Da, da, da. Ali vidjet ćete u nastavku da šta se dešavalo. Da. Da ne bi previše otkrivali, idemo na vremensku prognozu, dijagnozu, u stvari, zavisi kako kome. Da. I da upoznamo ljude. Aj, da se javi. Ajmo, upozni pa ćemo onda na vremensku. Upoznao. Da! Da! Dobro jutro želim! Opa! Dobro jutro, Mirkice! Kako ste mi, heroji? Evo, super, kako si ti? Preživeli smo. Preživeli ste, to mi je važno. Da, da, bilo je teško, možemo reći, baš, ali smo preživeli, uspjeli smo, vidjet ćete već. Da, još jedan vikend iza nas. E, to mi je drago. Gde mi je pandica? Na ulici. Na ulici. Na ulici. Pa to ste ga stavili na ulici da mu bude hladno. A nije danas toliko hladno. Gde mu hladno ima on, verujte, zalihe. Da, brine on o tome, kad je lepo vreme, on je napolju. Brada, zalihe. Mogu da kažem da si mi lepa kao lutkica danas. Hvala, ja, divni ste i vi ste. A ne, a to je, a okej, okay, da, to je, da. I Savin je lep, naravno, da, svi smo lepi. E, pa Savin je, taman imamo pantalone crvene jednake i... Ja sam komaca ispod repa. Mirkice, šta ima novo kod tebe? Kako si ti provela ovaj vikend? Pa lepo. Ja i moj dragi šetali, maštali pored lepog Dunava. Aha. E, to je... Romantična šetnja. Romantično uživali. Šetate polako pored reke u kasne sate, ljubite se. Polako, jer ne znamo da idemo brzo. Aha. Jel to u novim patikama? Molim?
Kažem, u novim patikama. Pa normalno. Ma da, da se malo prošla, da vidi Dunav. Kako ti služe patike? A, pa to ja čuvam kao suvenir od moga pandice. A znači, one se ne nose toliko, samo za specijalne prilike? Samo za specijalne prilike, da. Kad, kad ste se šetali, beše? Molite, ali mu bile velike. Mirkice, kad si se šetala to pored Dunava? Koji dan je bio? Pa juče, pa prekjuče. Aha, zato je panda otišao ranije sa tim buildinga i nema ga dva dana. Da, da. Nema ga. Cijeli vikend ga nema. Gde se on nalazi da ja idem sad do njega? Pa ne znamo ni mi gde on sa trenutno. Sumnjivi ste mi, mogu ti reći da ste mi sumnjivi. A kako da dođem do njega? Čekaj, jesi ti tu u Beogradu? Dajte, a gde se panda nalazi? Pa ne znamo, vidjet ćemo kad se uključi, negde po gradu. Da. Naći ću ja njega, ja sam ti kompas pravi. Šesto čulo, da se uključi i to je to, da se povežete. Pa oni su povezani, znaš, da. Mirka oseti gde je on tačno. Vi ste telepatski povezani, tako da neće biti teško da ga nađeš. Telepatija, to je kad krava umre, pa telepati. Pa panda pati. Da li se čujemo, Mirka? Čujemo se, kako da ne. Ja samo razmišljam sad da ga iznenadim, da ga šćapim iza leđa i srušim doje. E, ide na neki čas kung fu-a. Tajčija. Izgleda se prekinula veza. Nešto se izgleda prekida. Mirki... Ne, pa ne nije, prekida tu si. Se veza, nego se vi jako loše čujete, pa onda ja čekam da... Dok... E, pa ne znam, gleda ovako. Prati emisiju, panda će se uskoro uključiti, pa će znati gde je i onda pravac. Ali to moraš istog trenutka odmah da budeš tamo. Pravac kod njega, brate. A da se on kreće vrlo brzo. Mi idemo dalje, moramo da nastavimo, ljubimo kasnimo. Ljubimo te, Mirkice, nešto da... Da, ići ćemo na sportski pregled. I onda idemo na drugi deo escape rooma. Mene, ja jedva čekam da vidim kakve drugi deo. I ja, baš me zanima, zato da što je drugi bio... Da vidimo da li ima bio... nešto od naše kamere koja je bila unutra s nama, ne samo s ovih... Drugi je bio dosta sigurnosti. Strašniji. Jeste. Idemo, evo, prva vest iz NBA, košarkaški meč NBA ligi između Sacramenta i Utah obeležio jedan moment koji apsolutno nema veze sa košarkom. Utakmicu između Kingsa i Jazzera, završena je ubedljivom pobedom ekipe iz Salt Lake City-a 123 prema 105 i nije donela previše uzbuđenja i zanimljivosti na parketu. Ipak, u sam parket bilo je malo dramatičnije, a za to se postavio jedan navijač koji je na meč došao u alkoholisanom stanju, nisam ja, i napravio prilično posla čistačima u dvorani. Naime, pomenuti navijač je napravio 15-minutni prekid meča, pošto se ispovraćao u sam teren, a sve zbog prekomerne konzumacije alkohola u oči utakmice. U oči utakmice, da. Da. Ćemo da pogledamo. To bi ja radio, sam bio na njegovom mestu, a imamo klip pa ćemo da pogledamo kako je to izgledalo, da. Onako. Mua. Najbolje novac uložiti u alkohol jer ga najlakše povratiti. Da. Da. Koji je? Baš me da. Evo ga. Ow. Au. Kakvi snimci, kakvi. Čovjek je, ali ne, znaš, pojedini igrači, pojedini igrači su toliko plaćeni na terenu, ništa, a on čovjek evo ostavio dušu na terenu. Sve ostavio. Da. Svakam pravi navijač. Pravi. Daje sve od verni, sebe. Verni, možda daje Englez, sve brate, od sebe. Ovo je u Engleskoj najnormalnija stvar. Pa, teško da Englezi prate ovaj, košarku. A. Ne, ali mislim, tako ponašanje na tribinama. Pa dobro, i kod nas je to normalno. Pa nije baš kod nas, ali ne, kod Engleza je... Možda ispred klubova za tinejdžere. Da. Kažu, ne idem na utakmice, pa zato to nije normalno. Pa ja baš ne idem toliko, pa ne znam. Tako da, eto, sve o svemu, ovaj navijač je postao zvezda ove utakmice. Kako se kod nje kaže, ono, igrač utakmice? Menom do meč. MVP. To je to. Eto, MVP, utakmice ili to je za celu sezonu? Ima i za utakmicu i za sezonu. Pa ima mom. MVP, ove utakmice, ovaj gospodin. Most valuable player. Koji je dao celog sebe na terenu. Ali vidiš, nikad ne znaš kako ćeš postati zvezda, vidiš, preko noći. Da. Čovjek, eto. Da, idemo dalje, ajde. Idemo dalje. Navijači AZ Alkmara prekinuli su utakmicu svog tima protiv Nets Nijmegena.
Napraviš i haos na terenu. Većina stadiona u zemlji Lala ostala je prazna u vikenda, ali u Alkmaaru bilo prilično burno, pošto su u 17. minutu igre pri vojstvu gosti od 1-0 navijači Aza uleteli na teren i prekinuli utakmicu. Samo neki prekidi ovog vikenda. Da, što se dešava. Da, pristalice holandskog kluba su na ovaj način izrazile svoj protest zbog ponovnog zatvaranja fudbalskih stadiona od strane tamošnje vlasti, do kojeg je došlo zbog pogoršanja pandemijske situacije u ovoj zemlji. Da, pa da, da mi... ljudi nezadovoljni, ne žele da uopšte ovo utiče na njih i da mogu slobodno da gledaju na otvorenom prostoru, verovatno je taj... Mediji u Holandiji su preneli da nije reč samo o pristalicama AZ Alkmaara, već i o političkim protivnicima vakcinacije koji se ne slažu sa merama svojih vlasti. Da. Ja mislim, ako nastavi ovako, da će narod da se digne, znači nemoguće da sve protekne. Da protekne u najboljem redu kako jer treba. Jer nije sigurno. Normalno. Trenutno narod iskreno samo kuka, a možda će i motika. Da. Da. Možda. Kapetan kuka. Kapetan kuka. Kapetan kuka. Možda bude i kuka i motika zajedno. Da, možda kukaju i motika. Neće moći još dugo ovako jasno. Da, mi imamo video da vidimo. Jel imamo? Ajde da pustimo video. Ajde da ga pustimo. Ja to nisam video. Nisi Da, moguće da, da je prekid usledio tek nakon ovog svega. Ja mislim da, verovatno. Da. Ovdje se nije videli. Ništa da desilo. Pa verovatno nisu želeli te neprijatne scene što i uleću i onda se... Da, ali evo vidiš, evo, sad smo rekli iz režije da je ovo snimano, brate, iz lože. Znači, u loži možda gledaš utakmicu, a ovako ne možeš. Ovako ne možeš. I opet te podele retardirane, razumeš? Ako si ovo, ako imaš ovo, onda se može ovako... Ili ne može niko, da, ili možemo svi prosto. Svi smo jednaki, samo su neki jednaki. Da, vidjet ćemo kako će se ovo završiti i ove podele. Idemo dalje. Idemo dalje, kaže, srpski fudbaleri dominirali su na terenima Evrope ovog vikenda. Napadač Dušan Vlahović je ove godine bez premca jedan od najboljih napadača u Evropi. Sinoć je Viola slavila rezultatom 4-3, a za takvo stanje na terenu pobrinuo se napadač kojeg traži čitava Evropa. Međutim, osim što je tako stigao i do deobe prvog mesta na listi strelca, zajedno sa Immobileom iz Lacija, Vlahović je uspeo da stigne do 27. pogotka ove godine. A to znači da je trenutno drugi najbolji strelac Evrope. Pošto je od njega bolji samo Robert Lewandowski sa 36 pogodaka. I to nije sve. Upravo ovih 27 golova predstavlja izjednačenje rekorda jednog igrača Fiorentine. Da, on igra za Fiorentinu. Ono što je zanimljivo kada je Vlahović u pitanju da je njegov dres skuplji od Ronaldovog. A u pitanju je napadač Fulama Aleksandar Mitrović. Potvrdio je da se nalazi u životnoj formi. Londonski klub je u subotu sa 4-1 savladao Barnsley u 18. kolu Champions Liga, a strelce su ponovo upisao nezaustavljeni Mitrolog. Heroj veličanstvene pobede Srbije na lužu protiv Portugala, vodeći je strelac druge engleske lige sa neverovatnim učinkom 21 gol u 18 mečeva. Društvene mreže gore, a jedan od najzanimljivijih komentara kaže: tri stvari koje ne možeš da izbjegneš, smrt, porez i Mitrovićeve golove. Irena, rekla si Mitrolog, brate, gdje si bok? Gdje? Mitrolog! Pa dobro, pročitala sam ga, dobro. Mitrogol. Mitrogol. Sveti Mitrogol. Prekrasila sam ga. Mitrolog. Aleksandar Mitrović.
To je kad Irena čitaš na pamet, kad čitaš na pamet. Mitrolog je, da, nadamo se da će mitrolog da... Pa što, baš je zvučno, tako? Ja se iskreno nadam. Znam si počeo ga zovu mitrolog. Da li ga prekrste od ovog dana i da će da ga zovu mitrolog. Pa dobro, meni se više sviđa mitrolog, šta sad? Ne, ne, odlično je, zaista. Nadamo se da će naš mitrolog da nastavi s ovom formom zajedno sa Vlahovićem. Konačno i mi imamo neke, brate, napadače koji daju golove, brate, eto, posle Mijatovića, Kežmana, koji su igrali pred 10 godina, eto. Tad smo imali zapravo, mi zapravo uvek smo imali vrhunsku odbranu, to ono što je krasilo našu reprezentaciju, a napad onako malo slabije, malo smo kuburili sa tim. Ne, i Veznjake smo imali isto dobre, ali, brate, napadače, ja ne znam, brate. Pa evo gledaj, evo, u posljednjih ne znam koliko, od Savićevića i od te ekipe, odnosno Mijatovića, Sava Miloševića. I Kežman, a posle toga? Nakon toga. Sad imamo Jovića, Vlahovića, Mitrovića, najbolji napad u Evropi. Da, sad imamo dosta. Sad kidamo, bre! Bukvalo najbolji napad u Evropi. Mitrolog i Vlahović. Vlahović. Ja ću opet da preslušam, 100%. Ovo je način, kuditi se. Pošto meni se bar sviđa, tako šta. Jest. Idemo dalje, evo posljednja vest, pa idemo na drugi deo Escape-a. Srpska karatiskinja Jovana Preković odbranila je titul prvaka sveta u kategoriji do 61 kg na svjetskom prvenstvu koje se održava u Dubaju i tako po drugi put postala šampionka planete. Ovom pobjedom Jovana je zaokružila ovu godinu kao jedina neporažena takmičarka u kategoriji minus, to jest do 61 kg. Minus. Svetski, evropski i olimpijski. Briljirate ovo jutro vas, da vam kažem sjajno, ali... Ne znam se kako je. Ovo je kriči za minus. Šta se rekao? U minusu je 61 kilo. Ne ste se koje bolje nazvojite. Ne, svakam čast. Do minus, pa sam rekao do 61 kilo. Ne, gotovo sad, ne valje se. Ja ću reći, ja ću ostaviti nešto za kraj. Hoćeš i ti pogrešiti? Što da ne, što da ne. Možda do šešira, možda ja nisam stavio šešir danas, možda sam stavio gnezdo. U stvari, znaš što je problem kod meni Filipa? Mi lepo ne vidimo, znaš, ovo nam pada ovako, ova senka i to. Dobro, dobro, ovo je, kako se zove, sjajna vest, eto, naša Jovana, svaka je čast, neporažena, eto, da malo nju pohvalimo. Da! Dobro jutro! Halo, halo! Dobro jutro, da li se čujemo? Halo, halo! Alo! Dobro jutro, ko je sa nama? Dobro jutro! Dobro jutro, ko je sa nama? Da. Jeste. Da li se čujemo u televizor ili se čujemo u slušalicu? Možda zato kasnije. Ma ne, slušamo se preko slušalice, brat. Ne čuješ li mi te, brat? Ti bi znaš da se razbudiš, brat. Šta te briga? E, baš se pozitivno, ono, brate, razvlačim se po kretu uz vas. Pa vidimo, ljubite, odakle zoveš, kako se zoveš? Iz Novog Pazara. Odakle? Novog Pazara. Iz Novog Pazara. Opa, pozdrav Novi Pazar. Da. Hvala, lepo, pozdrav. Kako je Novom Pazaru ovog jutra? E, sunčano, baš prije. E, jel miriš u mantije, sva mi to reci. Ja. Gladan sam kao pas. E, idem prvo na kafu, onda idem na mantije. Aaaa. E, blago tebi. Kako bi sad pojel? Pošalji nam makar sliku na Viberu da vidimo samo. Da ih makar gledamo na slici. Nikakav problem. Jel su tu kod tebe najbolje ili ima negdje drugde? Gde ideš na mantije? Ne, ima ovde u centru su najbolje. Gde su najbolje mantije u Novom Pazaru? Da. U Sidro. Kako? Sidro. Sidro lokal. Sidro, ima ih i u Beogradu, sad ne znam da li su to iste i ja idem redovno... Da, jes, Agušević, da. Jes, imaju najbolje mantije ćevape. A tu smo, to mi je blizu stana i sam odim, kažem, za poneti, uzmem jedno desetak mantija, pet ćevapa, odem, završim što imam, podajem u tamo mamu, pokupim, idem kući. Čisto za užinu. Jo, gledam sam kao konj sad. Nemojte hrani. Evo možemo posle emisije da odemo. Nemojte u mantijama išto. Nemojte, meni pričac rad. Brate, bacio si nam roca, sad mi imamo ovdje još sad treme da sedimo, ti možeš odmah da odeš. Ma ne, brate, ali znaš kakvi su ćevapi, bre. Vrhunski, ovo. Kakav, brate. Njemu do jaja sad, znaš, ovo. Kanali nas, brate, mi imamo samo ono, imamo veštačko voće, ljubite, brate.
A ništa, brate, pa poslaću vam. I guzicu od ovog pobednika. A ja sam sad kao nešto na dijeti, kao hoću danas da vodim račun. A ne znam, ja evo Irena može, brate, da vas vodi lazno posle emisije. Možda skoči. Ma da, da nek ode do komšije tamo i nek nam donese. A misliš da ona to odradi? A ti da nam, dok ti pošliješ, to će se oladi, realno. Pa, brate, majke mi poslaću, nije nikakav problem. Ne da. Ali uhladit će se dok stigu. Da. Nema, vodit će nas sirena. Vodit ću ih ja. Da. Posle emisije idemo na ćevape i mantije. Pa naravno, vrati, kolegi, što ti treba da ispoštuješ. Pa uvek, ja njih obožavam, uvek ih zovem i vodim. Da, vidi. Vidiš se po nama izgubili 4 kg posle mjesec dana. Toliko idemo da jedemo mantije. Ne, to je zbog toga što samo idu na doručak, a posle ne znam što radite u toku dana. Mnogo se troše, njih dvoje. Dvojica, nadam se, da smo dvojica. Sva što mi pada na pamet, nema to dalje. Nema je, brate. E, poznaješ, brate, ovog Edu Fetića? E, brate, bolje da ga ne poznajem. Što? Poznajem ga, ali ono, haos. Na, vi ste. Znači, ne poznajem ga, ono. Što, niste dobri, a? Ma, ne, nismo dobri, nego ono, neki težak jaksen, brate. Neka teška priča, šta si nam rekao? Težak jaksen neki. Težak jaksen. E, pa nije on, bre, jaksen, evo ga, jaksen. Imamo jednog, evo ga. Evo ga, bre, jaksen. Evo ga, da vidiš ovaj momak sa kapicom. Ne. Znači, posebna vrsta. Ne, ja govorim za Eda. Pa da, za Eda i za Sabina. E, si gledao prvi deo Escape Room, ovo što smo snimali? Nisam te baš najbolje čuo, jel možda pošto? Da li si gledao prvi deo Escape Rooma, vamo gdje smo bili, što smo snimali u petak? Da, jes. Idemo sad na drugi deo da pogledamo. Ja jedva, ja ne mogu da dočekam da vidim. Ja mislim da je drugi mnogo luđi i bolji, tako da ostani da sa nama pa zajedno da gledamo. Naravno. Tebi hvala što si zvao, pozdrav Novi Pazar. Uživaj u mantijama. Jao, mantije. Ćao, vodit ću vas posle, evo stvarno, hoćete da idemo svi zajedno. Team building. Hoću 100%, sad smo se organizovali, hvala momku što si javio. Idemo na mantije ćevape. Najbolje, znači najbolji su stvarno. Ajde, puštaj. Ajmo. Idemo. Znači, trebaju nam, brate, ne, ovdje nam trebaju neka kombinacija nekih 5 slova. 5 slova? 5 slova, da. E, a da nisu ova? Ovo je u brojeva. Ako je ova knjiga crna, ovo je crveno, ovo je zeleno. Vidiš, ovo je crno obeleženo. Jest. I šta s tim? Pa nešto je to. Jest. Dobro, bravo! Dobro. Dobro. Da. Imaš slova ispod. Ajde. Ajde, ovo je S. S. S-E. Serem ti se usta. S-E. Tako je. Magnet. Hir, materi. I ovdje piše hir do jara. Okej, dobili smo. Dobili smo, brate, kvaku, brate. Kvaku? Tako je, da otvoriš ona vrata tamo, ajde. Ajde, carine. Da. Ajde, nemoj biti carin. Čekaj, a sef ništa nismo otvorili? Ne, moramo sef. Sef moramo otvoriti. Odakle, Sine. Ne može biti. Moram čekati. 12 na kvadrat, 13 na kvadrat, 14 na kvadrat, ide 15 na kvadrat sledeći. Wow. Ako je ovo, svaka ti čast. Zato ne jebeš, brate. Evo, na sve strane! Evo,
Jo, pocepali mi nogu. Šta? Tadi jebote, kuda ne znam šta ide, jebote, jebote. Kada Kenja, prvi ustrav. Da, bre, jebote, izgurali ste. Pa, jebi ga. Zato sam ja uzao duboke. Debra, pokidao sam mese na ustrav. Ajde, nemoj da se kada vaj. Znamo koliko sati smo mi potrošali, mislim, najgore sati smo mi potrošali. Da ti je šifra ovde na ovoj boji, da ti je šifra ovde u češi. Da je to bukvalno samo strujeva. Da je to bukvalno samo strujeva. Da svaki puka klikneš, rezerveš na dobro. Da svaki puka klikneš, rezerveš. Ajde, probaj. Ne, neće. Probaj, šta se stvara? Aha. Treba se uključiti, valjda je svetlo, da. Treba se uključiti, valjda je svetlo. Nema ništa, gledala sam. Nema ništa, gledala sam. Znaš šta, ide ova varijanta i onda nakon toga verovatno ovo ili tamo nešto i to je to, treba da bude kraj. Ovdje tamo izlazimo. Nemoguće je prošlo 5 minuta. Bravo. Ja ne verujem, koji si genij, ja ne verujem, koji si genij. Jeste, brat, ali neće. Što si me otvorio sad? Kako? Što si me otvorio? Hajde. Bilo je zeleno, brate. Bilo je zeleno, brate. Bilo je zeleno, brate. Nemo da nas zajebaš. Nemo da nas zajebaš! Evo ga šta, opa! Dva sat. To, to, to. Odliš. Hajmo sad da vidimo šta to znači. Hajde, kači. Nije. Ja sam ti rekao da nije, brate. Pa nije, ko je kačio? Nije, taj nije, da. Znači, neki drugi je loše postavio. Naprimjer, Savin ove što je kačio. Nisam kačio ni jedan. Taj nije dobar. Taj nije dobar. Taj nije dobar. Tako je. Koliko ima cifara? Čekaj, što je taj difference? Što je rekao? Ne znam, to piše na ovome kad ukutiš možda ništa. Prijatelji. Osvijeli smo. Šta kaže, congratulations? Da. Šta je congratulations, maturi? Pusti nas napolje, maturi. Pusti koga, to je to. Ali preko, smajki, baš sam. Ja sam bilo zabavno. Pa prvih par zadataka mogu pisati, posle ste... Kao stres. Slušaj, šta ste mi radili, debili? Slušaj ovo, ko je bio svinja? Ko je retardi, krvav? Vi ste mi retardi tu radili, me sa stolom. Ajde, loži se. Ti izašte polo mrtve odavde. Bukvalo, oni su bukvalo shvatili ovo svi za jednog, jedan za sve, brate. Pogledaj, svi na mene, brate. Gledaj ovo, brate. Liko farba nogu, brate. Farba nogu. Bukvalo si bio u klanici, brate. Ko da mi noga dobila menstruaciju, materi, pogledaj. E, ali ovo nas izbližilo, brate. Materi, jeste. Ovo nas izbližilo. Jeste, brate. U nekom trenutku sam osetio me neko masira. Jesmo bili među... Ne, među gore. Ne, realno. Koliko obično hintova pošaljete ljudima? Manje nego vama. Da. Ne, ne, dobro, dobro, dobro ste bili. Hvala vam, brate. Hvala vama. Dobra ekipa, dobro ste rešavali zadatak. Da, da, sigurno, sigurno. Prvi par, dok ste ušli u štos, malo išlo sporije, posle ste bili... Prvi 20 dok ste ušli u štos, posle bili dobro. Strah od ovog izlaza prvog, prijatelju, gotovo. Odmah ne razmišlja mozak, ne ide, ne ide. Dakle, Lock Pickers, Escape Rooms, Toši Bunar. 164. 164. Ima i na Instagramu. Šta se rešava? Mi nismo bili nešto... Lock Pickers, Escape. Lock Pickers, stavit ćemo mi to tamo. Tu sam ja i video ovo. Biće ovde negdje. Šta se rešava? Ujebote. Nismo bili nešto sjajni, ali smo se dobro zajebavili, bilo nam je ekstra. Savin izdominirao ovim nekim logičnim situacijama i stvarima. Molim te, hoću da snimiš ovo. Dakle, kada budete došli ovde, ovo će opisivati vaše gaće. E, sad si video ko ti je pobedio nogu. Irena. A nije, svi smo se gurali, prosto, znaš, kao... A kako sam izbjegao? Jedino što si ti kriv sada. Da, ovo sam ja kriv. Ajde, bre, pocepali ste mi nogu, bre. Udario si se u stolicu. Udario...
U stolicu, kad ste me vi izgurali na stolicu. Ti, ljak se, vidio sam sad na snimku. Pa ne, ja sam udario rukom, brate, evo i dalje ostaje, viš? Da, vidi, ja sam pobegla tamo unutra. Nekako smo se zbližili i odradili smo to kao tim. Jeste. Ne, mislim, šal na stranu, stvarno, ovo što smo se mi ispovređivali, što smo mi totalne budale, mislim, ono, nije moralo baš to tako, ali stvarno u tom trenutku kad krene na vas u onom mraku, onom bolju... Alo, pazimo, imamo, moramo pandu drugu. Ajde, ajmo, držko. Alo. Ćao, pandice. Dobro jutro, braći i bratanice, dobro jutro, vredni, radni, pomalo pošteni narode Balkana i dijaspore. Trenutno se nalazimo na mestu gde će se istorija Srbije promeniti od ovog momenta. Najznačajnija stvar koja nam se ikada desila još od kada smo se s Muratom videli je upravo ovo ovde. Radi se punom parom, iako ono nije parni valjak. I ja ako nastavim ovoliko dobro da klopam, zamenit ću i taj valjak, moći će mene da zovu da utobam ovaj posip i ovaj šljunak koji je tu da olakša prilaz kamionima, bagerima i ostalim mašinama da se to napravi ono što smo dugo čekali. Počinje izgradnja metroa, braćo i bratanice. E! Ne znam da li možete da vidite. Čestitamo svima, neke srećne u oba doma. Proslavite u krugu porodice sa svojim bližnjima. Okrenite jagnje, ko ima za jagnje, ko nema može i prasence. Može i jedno i drugo, ruska salata obavezno. Da, da. Vidite, mehanizacija u punom pogonu radi se jako. Dakle, ljudi moji, Makiško polje, ovde kod skretanja za Železnik, počela je izgradnja metroa. Imate li neka pitanja za metro? Da li znaš možda kad bi trebalo to da se završi? Da se završi. 2034. godine. Tačno na vreme. Tamo da krenemo u osnovnu školu. Šalite, ne znam, tačno, neću da lupam. Morali bismo da se pomerimo. Reci mi, je li to mogu da koriste samo metroseksualci ili mogu i drugi? Možeš i ti. Ne samo metroseksualci. Kakav red. E, ali ti ima neke veze s našim bratom investitorom. Koliko će ići na sat? Koliko će ići na sat? Da. Kao i svaki metro, 300 metara u sekundi. 300 metroa u sekundi. Metroa. Šta god. Prelepa priča, evo ljudi ovde dolaze, ove ozbiljne TV ekipe uzimaju izjave od ljudi koji rade, kao što možete primetiti, dosta kolega je tu. Nije im jasno ništa što mi ovde ovako lupamo gluposti, ali dobro. Bože moj, bez sve šale, počela izgradnja metroa, danas je stvarno jedan onako istorijski moment i prosto, eto, imali smo tu želju da dođemo ovde, da to ovekovečimo, da zabeležimo, da imam snimljeno. Nekada, u nekom trenutku ću svom detetu reći, evo sine, kako je tata bio na početku izgradnje metroa kojim ti sada ideš u Železnik. Zašto? Možda je našla dečka tamo ili ide kod nekoga na slavu, ne znam, ali vidjet ću. Lepa priča, lep trenutak, treba se ovo zabeležiti kamerom. Malo smo upali u gužvu, zato ste nas duže čekali, ali sve će to proći i sve će se to završiti kada metro bude izgrađen. Neće biti gužvi jer ljudi neće imati potrebe da idu automobilima u grad. Moći će jednostavno da sednu ovde i lansiraju se. Biće to. Dobre stvari treba čekati. Imate li još koje pitanje za beogradski? Za beogradski metro ja ću vrlo rado da mu postavim i da vam... Znaš možda za one karte što se prodavale, da će moći da se koriste ili moraju nove da se uzme? Ne, moći će da se koriste, karte nisu, karte će biti u opticaju i moći će, naravno ćete moći da koristite, vozit ćete se kada za to dođe vreme, tako da ništa se ne skirajte. Jel će biti povoljnosti za nas, studente? Da, naravno, studentske karte kao i u gradskom... prevozu moći ćete da koristite studentske karte koje imate, znači sa nekim minimalnim popustom, tako da ništa se ne sekirajte i za to. Idemo dalje. Irena, neko pitanje? Pa evo, razmišljam. Da li će biti možda pojaseva da se vežemo s obzirom da ide tako brzo? Uzmi. Irena, slobodno razmisli dok se ne završi metro, onda ćemo ga pitati ponovo. Pa to evo, pitala sam te. Imaš vremena do 2034.
Evo, pitala sam. Da li će se koristiti pojas? Da. Ne, Irena, zašto? Zato što je metro jedna predivna stvar, jedna onako totalno izbalansirana i lagana vožnja, gde ti ni ne osjećaš da se vozite 300 metrova u sekundi i ovaj, prolaziš onako vrlo lagano, sedneš, uživaš. On koči. I stojiš, jebiga, ne mora brati. Ne mogu svi da sede, brate. Uživanje prosto, da. Ali evo, naša režija je bila vredna i saznala je kad bi trebalo da bude gotovo, znači 2028. Da. Naravno, da. Ja sam dodao 4 godine. Nije, kak je loše, to je trepneš etoga odmah tu. Ja ću imati 40 godina sunce. Da, ti ćeš biti će za 40 rođak se vozi, tamo. Još malo ovo je tvoja penzija, pa ti u penziji da uživaš da se voziš metrom. To je hvala to, brate moj dobri, ništa. Pandice, samo ne ti kažemo... Ne znam da li, ne bih vas više... Zvala nas je Mirka. Mirkica i tražite po Beogradu. Tražite po Beogradu, brate. Tako da nemoj da se začudiš ako je vidiš tu negde sad. Zato sam i pobegao u Železnik. To sam sad teo da kažem. Ostani inkognito, ako budeš imao vremena, ti se javi opet, ako ne, vidimo se sutra, ljubite, brate. Ne, ja odavde sad direktno bežim u Bajnu Baštu, druži, to je to. U Bajnu Baštu, piči, hvala ti na ovim informations. Samo nastavljamo pravo. Mi idemo dalje, brate, još malo pa i mi završavamo. Hoćemo da idemo na aktuelnosti i na društvenim mrežama. Idemo na sve. Hajde da vidimo šta je to aktuelno ovih dana, šta se dešava. To je uvijek da, interesantno. Da, kažu da smo na srpskim veseljima smo navikli da baš sve vidimo. Od dolaska pevača kamionom preko ulaska u šator traktorom, kićenje pevačice enormim sumama, skakanje u bazen, sve do pucanja pevačice iz pištolja. Međutim, par momaka otišli su korak dalje i pokazali zavidno umeće bavljenje gimnastikom i to na konstrukciji šatora. Da li usled opklade ili ipak veće količine alkohola u krvi, tek dva mladića iz Srbije rešila su da na jednom veselju pod šatorom demonstriraju svoje umeće rađenja zgibova, rađenja salta na trapezu i tako dalje. Da vidimo šta piše još. Možda najbolji opas je oba snimka ostavila Instagram stranica gde snima kokače. Radiće zgibove i okreteće se oko konstrukcije pod šatorom ovaj narod. Ja ne verujem. Čekaj, mi imamo neki opšte snimak, da, kaže, da ima. Živeće ovaj narod, pa su to stavili sad kao radit će se i sve to. Da, da kaže, da. Zbog svog umeća, dugokosti mladić je poneo nadimak srpski Spider-Man. Na svu sreću, ova mladića su prošla bez povreda, te je ova egzibicija prošla u radosti veselju. Za sada nije poznato gde je video snimljen i kada su nastali. Da, imamo ovaj... Imamo taj snimak, imamo, da, vidimo šta su oni to radili. Pa ćemo onda to prokomentarisati, jer... Da. Da vidimo tog Spider-Mana. Ajmo i dalje, za braću Ikoniće, od majstora rada, za sve goste ovde. Ma da, što da se ne visi na glavački? Zašto da ne? Ovo je slepi miš poza. Da. Ovo je slepi miš. Lik je oslepo od alkohola, koji je popio, verovatno da bi se popeo gore. Ali jeste slepi miš poza, da. Znaš vic? Priče. Sa dva slepa miša. Priče. Ble, dva slepa miša napačke, brate. I ovaj jedan se ispravi i ovaj drugi ga pita. Matur, još si pao nesvest, brate. Si dobro. Si dobro, brate. Znaš, brate, škotski slepi miševi. Dobro. Škotski? Da, škotski. Škotska, dobro. Da. Pa znate šta se nosi u Škotskoj? Da, kilt. Da, znamo, da. Pa slepi miš. Slepi miš naopak koji je malo razotkriven. Da. Da, eto, videli smo srpske Spider-mane. Da. Videli smo slepog miša i Spider-mana. Da. Idemo dalje na Twitteru. Je jedan korisnik objavio sliku raketa koju su deca napravila, međutim, iz konteksta slike može se zaključiti da twitteraši učitavaju neko drugo značenje. Vaspitačica u vrtiću dala je znak deci da naprave rakete, stoji u komentaru slike. Čekaj. Jebra. Jo, realno. Da, še... Okej. A što dole ovo ljubi? Pa liči na raketu. Pa
Ja se nadam da su ovo sve ženska deca pravila. Vidi koliko raketa na jedno mesto. Jeli, Irena, da si se ti nekad vozila, se vozila raketom, mislim, ono, ima onih sada onih puteva, ono, za Mars može da se plati, da se ode, ono, da se ode na mesec. Zavisi, moram da odaberem koja mi se najviše sviđa raketa, da ne znam, imam izbora i to. Što kažu, to par puta sam čuo, kaže, kao da sam van ovog sveta, kad se vozim sa raketom. Da, da, znaš, ono, izgledaš kao raketa. Da. Pa dobro. Da. Pa to je to, mislim, kako drugačije da se napravi raketa. Ne, ne, skroz je, o, liči mi na raketu. A, vrati. Samo stvarno mislim da je previše raketa bilo. Da, ovaj. Da, eto. Malo je bilo. A, vrati. Možeš reći da s ovom raketom može poletati. Da, ja ako ti vam pročitam ovo. Rakita, raketa, idemo dalje. Kaže, tange umjesto maske. Žena je skinula tange nasred prodavnice i stavila ih na lice. Žena koja je svima u radnji poručila da je na njenom donjem vešu manje bakterije nego na zaštitnoj maski, kada se celodnevno nosi, šokirala je javnost, a mnogi su ostali zgroženi njenim postupkom. Ajde da vidimo. Da vidimo na što to je. Well, personally, I find it acceptable. It is a mosque. Yes, I know. The bacteria on her knickers Meni je ovo genijalno. Pa ne, prvo... Meni je ovo genijalno, najiskrenije. Snalažljivo. Domišljato, snalažljivo. Snalažljivo. Ili nema masku, nemam. Sad ćeš da vidiš, sad ću da je napravim. A mogu da pitam, izvinite da imate vi ili nešto. A bolje je skinula brus, iskreno, nego... Pa ne, ona treba dokaže da zapravo na samim njenim gaćicama, odnosno tangama, ima manje bakterija nego na maskama koje ljudi... Pa to je rekla, da, to je ona rekla da ima manje bakterija. I samim tim mislim da je u pravu. Realno, ako vodi račun o sebi, ova maska gdje god da se stavlja, baca se onako pa pokupimo. Ali ona služi za jednu upotrebu, bukvalno, ova maska. Staviš je, nosiš je danas i baciš. Ovo ima dve funkcije. Pa igraće se za jednu upotrebu. Ovo ima dve funkcije, razumeš, ona ne mora da razmišlja da li je ponela masku. Pa da. Samo skine, stavi, vrati. Jest. Jako domišljeno. Pa šta pa kad je kinja? Evo sad neće ženi da daju da uzme te namirnice šta je htjela ili šta god iz te prodavnice ukoliko nema masku, mora se snaći. Da, lijepo ona to stavila ovdje ovako, vidiš preko nosa, onaj deo, lijepo vidi na oči. Pokriva se uredno, ide onako... Pokriva sve. Pa da, ide u... I ne može da ti pada, znaš, to ti je sigurno na glavi, lijepo si postavio, idealno. Nema. Na kako ideje dolaze? Nego znaš šta, da je bila neka čipka, onda se to se ne važi jer tu ima sve one rupice. Da. Znaš, ne može ipak bilo koje. A dobro, olakšava disanje. Sigurno. Ali da li je to validno? Bolje da je bubregare imala, brate. A da. Zamisli. Uzela bokserici. Stavila. Imamo još jednu vez, brate, pa idemo na Red Radio. Australija ima čudesan životinjski svet prepun iznenađenja. Jedno tako su migracije crvenih rakova na Božićnom ostrvu. Dolazak civilizacije i ljudskih građevina znatno je otežao njihov evolucijski put, pa su isti ti uzročnici nevolje odlučili koliko toliko da poprave situaciju. Na njihovom putu prema okeanu, gdje se razmnožavaju, smetnja im je kolovoz. U tom kratkom periodu, kada se rakovi sele, lokalne vlasti pokušavaju da pomognu zatvaranjem pojedinih deonica puteva. Tamo gdje nije moguće zaustaviti saobraćaj, grade se nadvožnjaci. Kako to u praksi funkcioniše i kako su rakovi prihvatili novo saobraćajno rješenje, gledamo u sljedećem videu. Ajde, vidimo.
Račići. Rakčići. Kako oni znaju put, sve. A? A? Imaju dispičara, javljaju se. Keba, kraba, vodi sve. Keba, svi kraba, za jednog, jedan za sve. A? Da. Pa eto, krabice očigledno ume da se snađu, naprave će im ljudi i oni to poštuju. Videli su onaj znak. I videli, jeste, pročitali. Pročitali. Šta ti je borba za opstanak? Pročitali znak i krenuli novim putem. A, vidim da su to oni fino prihvatili. Pa da. Keba, kraba i kompanija. A gde je Patrik? Je li ima nešto s njima? Sunđer Bob? Sunđer Bob i to. Patrik, pa sad idu tamo ka njima, znaš. Da, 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 verovatno se nalaze negde. Sad se nalaze, oni se sele tamo, prate uputstva, čitaju. Eto, tamo ima most za krave. Evo, nadam se da će ovaj nadvožnjak kod nas da se završi nadi, brate. Da možemo i mi ljudi da prolazimo malo. Pa ćemo i mi kao rakčići. Kao krabice da idemo, da. Ćemo mi biti male krabice. Pa ćemo malo se razbudemo, slušamo muziku. Da, idemo neku muzikicu malo čujem. Ajmo na ovaj naš Red Radio, ko što vi znate, slušamo se na 93.7, a možda je baš sledeća pesma vaša omiljena. Ajde. Da bi je to naš Red Radio, još jednom slušamo se na 93.7. Savine, ti mi non stop ovde spominješ hranu, pa sam se setila juče šta se desilo. Nina i ja otišli na ručak i sad ona hoće tri leće. Znaš, kada je nešto slatko, mislim, obe smo naručile. I ja kažem joj, slušaj, sad kad dođe devojka, ovaj ti reci da hoćeš koh. Sad dolazi devojka kao... Koh? Koh, jeste, da, to ti... Jeste odlučile? I kaže Nina, ja ću koh. I ovo devojka je počela se smije i kaže... Okej, dobro. I onda smo i posle objasnili foru. Znaš, kad smo rekli da ćemo ići po lokalima da pitamo, da nam daju, kako se zove... Jesi imali koh? Pirinača. Jesi imali koh? Imali su koh. Danali su nam. Čekaj, koje? Ja te kolače nemam pojma. Koje su, šta su tri leće? Tri leće ti je sa karamelom. Modern koh sa karamelom. Znači, onaj standardni koh ti je bez karamele. Bez karamela. Samo ona kora, mleko i tako dalje. To je na toj moj omiljeni, inače kolač, ako niste znali. Ako neko želi da napravi nekad, može slobodno. Ako neko zna da se gde se to proizvode, da nam donese, može slobodno. Pa to se ne zove leće s karamelom. Koh s karamelom. Pa dobro, to je sad moderno kao, ali traži da smo koh. Da, da, koh obožavam. Brate, mene sada pitaš da ti kažem koji je kolač, ja nemam pojma po imenu. Pa dobro, ja to znam. Ne pamti kad sam pojao slatko u restoranu, evo, majke mi ti kažem. To su oni neki osnovni koji idu u svakom restoranu. Jeo si banana split. To je jebot, banana split. Ko klinac znam jebot. Ovo ne znam, majke. Ne, ali ovo je bila fora. Znaš, hoćemo da snimamo, da odmah tražimo makarone, pilav i tako dalje. Pilav? Kakav pilav? To ti je rižoto ili pirinač, kako ga zovu? Pilav, jako ja ga zovem pilav. Mislim, sutliješ ili na pilav? Pilav. Pilav, pilav kao jelo. Pilav je slan. Sad je to ono kao pirinačna i pirinačna. Rižoto, da. Rižoto. Pasta, makarone, hoću makarone da jedemo. Normalno makarone. Ja ne volim ta fancy jela, ja volim te, bre, tradicionalne. Normalno. Pa ta, normalno. Kaka sam jeo, bre, ono, jo, gulaš u Šapcu, mator. Da, nego što hrani ljudi, dajte ono, ajde da. Oćemo nam imove tweetove malo da se nasmejemo. Imamo još dva minuta, brate. Ajde, dva minuta, aha. I onda ćemo da pustimo pregled noći i da se teramo u tri lepe. Idemo Lukić. Da, Lukić. Dobro, dobro, letelo je danas. Pa, brate, jesu. Ponedeljak, da. Svima nešto teško padne. Pa, brate, iskreno ti kažem, jedva čekam na ovom kući da se iskuliram. Da još malo napunim baterije. Napuniš baterije. Ovaj team building me ubi. Buran vikend za sve je bio, mogu vam reći da. Ali ja sam se stvarno vrhunski provela u petak. Baš je bilo dobro, bila odlična muzika. E, muzika je bila super, jeste. Da, pogotovo kad je krenula naša ono nešto pri kraju, bilo je vrh. Ja, to, ja sam mislio na ovu stranu. Ali dobro, da, podeljeni smo. Ali meni smeta ta gužva. To me nervira, užasno. Znaš, to ne mogu da igram. To me tako nervira. Bolje da ne igraš. Bolje što nisam. Zahvali se, brate, freestyleru, Winter Stage-u, što nisu prebili tamo. Da, da.
odmah smo popričali. I kad smo kod toga, ja hoću da se zahvalim Butiku. Što mi znači što ne znaš šta ću vam kažem, kako čekaj, onda, ajde. Da, strepim svaki put. Hvala obezbeđenju Frija što vas nisu prebili, pošto vas je bilo dosta i nismo baš nešto bili mirni. Pa nismo ništa loše radili. Pa dobro, ali... Tu bili smo veseli, bili smo super. Ajde, Reno, zahvali si. Ja sam bila odlična, da, se zahvalim Butiku Fashion Tien na garderobi i Mystery Shoes obuća. Evo vidite ove prelepe čizmice. Ja se zahvalim moje majici na ovim patikama i novim pantalonima. Ja mom Duksu. Evo, hvala Duksu. Ti majici, ja Duksu. Ljudi, hvala nam. To je bilo sve za danas, sutra, u isto vreme, u isto mestu. Ćao! Doviđenje se privatno. Uđenje, oblačenje, jutro ima značenje, kad kažeš razvlačenje. Od 7 do 10, tačno znamo gde ste. Ispred malih ekrana, mame, tate, bake, sestre. Imamo pregled, noći za drugara. Uključenja ljudi, neko je cool, neko smara. Razno razni gosti, neko ozbiljan pa šašav. Imamo darivanje, tad vam poklanjamo svašta. Radim na mašta, pa najluđi je jutarnji. Ako ne gledate red, onda ste zalutali. Dobro jutro dok se skida krme srče kafa sa vama.